Dobar dan, poštovani gledaoci YouTube kanala Lepomir Bakić. Kao što sam i obećao, ali mnogo ranije nego što smo obećali zajedno, ja i Miloš, moje zadovoljstvo ponovo da na ovaj način približim našeg velikana i najproslavljenijeg bodybuildera vama svima u Srbiji kroz ovu internet vezu i ovaj Skype program. Miloše, dobar ti dan želim. Kod nas je pola osam, kako je kod tebe i šta radiš? Znam kako je, drago mi je da radimo ovaj intervju. Ovdje je 9 sati manje nego u Srbiji, tako da je oko 10:30. Vremenska razlika je za mene uvijek bila već 30 godina jako poznata, tako da znam ako nešto treba da uredim sa vama, ja moram ujutro da bi bilo vama uveče. Ali evo, znam da si u Obrenovcu, otišao si kod Zoleta da snimimo ovo. Jako je važna emisija, ja mislim da ono, moment istine da treba svi da to čuju. I zato smo mi ovo i počeli. Ti si me na aerodromu prošli put 7. juna kad sam krenuo za Ameriku lepo sačekao. I mislim, divim ti se na tvom plemenitom pokušaju da, eto, pokušaju se da izmiriš mene i Petra Čareka, pošto si bio sa njim, čuo si njegov intervju i onda si došao sa tom idejom da nas pomiriš. I ti znaš kako sam ja to odreagovao odmah, mislim, bez obzira šta ćeš da kažeš. To je i pre nego što sam čuo njegove komentare, da ja sa njim ne mogu da budem prijatelj, da je on izuzetno loš karakter, ono što je uradio, to se ne zaboravlja. Ja sam oprostio, ono što kažeš oprosti, ali ne zaboravi, tako da nema nikakve komunikacije između nas i nema potrebe da se neko prijateljstvo širi. Uh-huh. Ali, u međuvremenu, čak da. I u razgovoru sa tobom, da. Ti mi rekao da je rekao takve gadosti da je tebi bilo sramota, da si se ti postidio. Znači, ne, i to sad te stavljam na to vrelo sedište reportera, ali tako mislim, dogovorili smo se da pričamo istinu, da ne krijemo ništa, da ljudi treba da vide ko je tu Petar Čelik i šta je ovdje u pitanju. Tako da ja ti se divim da si ti pokušao da nas izmiriš, ali do tog izmjerenja nikad ne može da bude, pogotovo sad kad budete čuli cijelu priču. Miloše, pre svega toga imamo vremena, rekao si mi oko 2 sata, evo da pre nego što uđemo u tu priču koja će biti, koliko ja vidim, baš onako opširna i iskrena sa tvoje strane, po prvi put, mislim nije baš prvi put, ti si ranije odgovarao površinsko na ta pitanja, ali mislim da je možda sada zaista vrijeme, ako nema nikakvih naznaka i tendencija da se bilo kakva stvar reši na miran način, da se bar raščivija i da se bar jednom ta istina i sa tvoje, a čuli smo s njegove strane, iznese na vidjelo dana i da se jednostavno svako pokrije svojim teretom i da onaj drugi skine teret sa sebe ako ga ima. Moja dobra želja i najveća želja je bila da dva velikana sporta srpskog bodybuildinga i jugoslovenskog na neki način pokušam da pomirim ili bar da zakopam ratne sekire. Na nagovor, nije to bio nagovor Petra Čelika, već njegova, da kažem, on je imao, da kažemo, tu neku pristao je na to i kad sam ja to izložio i on je rekao ti to možeš da uradiš. I ja sam tebi na aerodromu prišao, iskreno nešto sam ti prećutao, iako te poznajem mnogo duže od Čelika, misleći da je Čelik to izgovorio u afektnom stanju, neke stvari sam iz klipa i isekao, jer smatram da takve stvari ne treba da zažive i da vide svetlost dana, iako su možda izgovorene u nekim drugim njegovim gostovanjima, ali kod mene to neće biti zato što to nije sport. I pokušao sam i tada prećutno da ti kažem da je on za mir. I zaista on jeste za mir, ali evo, s druge strane si mi ti objasnio neku drugu priču. Ja sam nepristrasan, da ljudi misle da ja jesam veliki bio i dan danas sam poštovalac dela Miloša Sačeva, normalni Petra Čelik, ali ja sam rastao uz Miloša. Neki su drugi uz Petra rasli, ja sam rastao uz Miloša, uz njegove slike, počeo vežbam, ali to nema nikakve veze u ovom trenutku sada. Ok, samo za početak, pošto si već rekao, puno si poštovao i mene
i njega, gledat si neke slike i tako dalje. Ja sam ti sad unapred bio rekao da molim te, eto, potrudi se maksimalno da ti ili bilo koji drugi Srbin, Jugoslaven ili bilo koji čovjek na ovom svetu nađu ta takmičenja u kojim je Čelik pričao kako je on sve to pobeđivao, kako je on bio evropski prvak, kako je on ono bio čudo. Mislim, treba da shvatite prvu stvar u Čeliku. Znači, on je tipičan primjer od onih lažova koji dođu u javnost i ispričaju neku priču koju znaju da niko neće moći da proveri. Tako da je on sve tako i počeo u 70. godinama, kao on je evropski prvak, bi bio neka slika u nekim novinama, crno-bela, jako loša, ono, i iza se nešto vidi na nemačkom jeziku, evo tu je on pobedio na evropskom prvenstvu. Jel. Tu je evropski prvak, naravno da ono je slika i to niko ne može nikad da potvrdi. Well, u sadašnje vreme sve može se potvrdi. Tako da mi odmah kaže, znači, Čelik nikad nije pobedio na nikakvom evropskom prvenstvu. Kad se takmičio u tim primarnim organizacijama kao što su VABA i IFBB, nigde se nije plasirao i to ti možeš, ono što sam ti rekao, jako lako da nađeš na internetu pod musclememory.com. Znači, to ti je gde možeš da vidiš apsolutno sve moje rezultate. Znači, klikneš na godinu, kaže ti takmičenje i on plasman. I to se ti postao tako da vidiš da, evo ga, znači, musclememory.com za one koje su zainteresovani, stavite ime Petar Čelik i oni ćete dobiti, evo ga. Prvo takmičenje u IFBB-u, 1977. Evropsko amatersko prvenstvo u middleweight, znači srednjoj kategoriji, Petar Čelik, 10. od 10 takmičara. Okay. Znači 10. od 10 takmičara, ovde su svi. A daš novica, Pavljačić je bio 8. na primjer, u teškoj kategoriji. To je 77. IFBB prvenstvo. Ajde idemo onda postati. Onda shvatio da nema šanse u IFBB-u, pa je rekao, ajde da se takmičim u VABI na evropskom prvenstvu 81. godine. I tu se takmičio naš Slobodan Blagojević, koji je nevjerovatan. Pazi, Slobodan Blagojević je bio četvrti u juniorskoj konkurenciji. Piero Venturato je pobedio, Brian Buchanan je bio drugi i Barry DeMay treći. Vi da shvatite, mislim, to je bilo veliko takmičenje, ali tu je on bio četvrti kao junior. Šta je Čelik? U srednjoj medium kategoriji Čelik je 5. od 6. Znači, to su njegova dostignuća na VABI i IFBB-u. Iako, još jednom je, pošto nikad nije mogao da se plasira nigde kao normalan takmičar, kad je bio mlad, kad je bio u punoj formi, znači, blago rečeno, mislim, ja neću da vređam, ali ako pogledaš njegovo telo, šta je on imao? M je bio mali, M je bio narazio, nema taj V-taper, X-frame, nema široka leđa, široke butine, nema ruke, nema, mislim, on je onako lepo za naš narod, kad ga vidiš, znači, skakuje od sredine i onda, evo ga, tu je on mogao da sebe plasira na srpsko, jugoslovensko tržište u to vreme, evo ga, evropski prvak, došao, zna sve tajne i tako dalje. Znači, pošto nije mogao nikada se plasira nigde kao normalan tehničar, onda je odlučio pod stare dane, jel? Ko će pod zdravim mozgom da ide posle 50 godina na 60 i 70 da se takmiči. Znači, upravo ono što on tebi rekao da sam ja, recimo, kompleksaš neke vrste, kompleksaši koji su, nisu uspeli u životu, znači pokušao da se takmiči non stop, nikad nije nigde pobedio. E onda je sad izmislio neka seoska internacionalna prvenstva nekim minornim federacijama za koje niko nikad nije čuo. DBBBV, šta ja znam, IBFA, ja nemam pojma. Ja samo sećam da još ono vreme u 90-ih, kad mi je ovaj jedan Italijan pričao, u Italiji imaš 12 različitih federacija, 12 Mister Univerzuma u svakoj kategoriji, to znači u Italiji svaki Mister Univerzum. E, tako je i Čelik. Jedino što je mogu da uradi je da kao dedica, kad znaš da niko pametan se neće takmičiti u to vreme, da ode i takmiči se tu i bio prvi 2004.
na taj IBF World Championship. Jel? E, onda se malo osilio 2010. pa je otišao na VABA Masterse, pošto misli, ajde, dedice može da pobedi, ako nije već mogao da pobedi ljude. I šta je tu? Uradio, opet ništa, evo ga, Masters over 56. Od 13. Ok, uspio da pobedi sedmoro dedica za koje niko nikad nije čuo u svakom slučaju. Znači, to je žalosna priča Čelikova. To hoću samo da vam kažem, evo, sad po prvi put javno da se priča o tome. Međutim, pošto je jako dobar sistem svuda u svetu, pogotovo u Americi, čuo se za tu rečenicu fake it until you make it. Znači, laži, falsifikiraj dok ne postigneš ono što hoćeš. Imaš gomili ljudi iz cijelog sveta, ja znam personalno, neki Indijac išao kao reporter na powerlifting svetsko prvenstvo negde u Evropi, zakasnio, ali onda tu su još bili neki takmičari, pa imali medalje, pa on kada može se slika, pa onda uzu njihove medalje, pa se slikao i onda otešao nazad u Indiju i pokazao kako je on svetski prvak u powerliftingu. I od toga napravio karijeru. Mislim, tih takih priča ima milion. A za sve vas koji ovo gledate, i evo sad se ljutite što ja vama možda giram idola, dete Petar Čelik, on je tako fan, on je legenda našeg sporta, on je, šta je on? On je šarlatan koji je celog života lagao, jako loš karakter, a vi znate, onako još dok ste bili djece, čuli ste ono, ko laže, taj krade, ko krade i tako dalje, sve ono kako se... Znači, on je čovek koga se treba kloniti. Međutim, šta sam ja uradio? Ja sam se takmičio na prvom takmičenju u Tuzli 85. Jugoslovensko prvenstvo, gde je Slobodan Blagović bio nenormalan i to je Čelik organizovao. E sad, jednu stvar što moram da priznam Čeliku, što je stvarno radio, on je pravio ta takmičenje i ne samo da je to prvenstvo u Tuzli napravio kako valja, nego je onda posle toga, on je napravio, nisi ti znao za to, Lepomire, u Spensu 1993. To je bilo na svetskom nivou. Tu skidam kapu, znači Čelik je to napravio na svetskom nivou, znači da čovek ima potencijala i da radi nešto dobro, da se usmerio u dobru stranu. Tu je John Brown došao kao guest poser, pozirao je fenomenalno, oduševio publiku, Blagović izgledao nenormalno. Blagović je tu postao ono stvarno idol svima nama, meni, naravno. Jesi se takmičio na tom takmičenju, Miloš? Ne, ne, ja sam tačno dan nakon što sam izašao iz vojske, pazi, ja sam bio u celju u vojsci, dan kad sam izašao, išao sam vozom, sećam se i... Koji si rod bio u vojsci? Šta si služio? Tenkista? Nišanžija ručnog bacača. Oho, zato ti sad pucaš kao iz ručnog bacača. Malo da razbijem moratoriju. Pazi sad, znači, Blagović se tamo takmičio i sad naravno ja odmah idolizujem tu Blagovića. Onda, ispričao sam ovu priču, to treba opet možda da se čuje. Ja sam bio još uvek junior, ali mi kako smo išli u Tuzlu sa Ficom, naravno zakasnili, pa nisam ni mogao se takmičim kao junior, rekao, ajde, dobro, idem kao senior. I tu se ja plasiram četvrti. Četvrti u polutešoj kategoriji gde je Senad Klepo pobedio. I ja se sećam jako dobro, u to vreme ovaj moj jedini trener koga ja priznajem, Adam Janković iz Beče, Bog da mu dušu prosti, umre prošle godine, on je stvarno nenormalno dobar čovjek, on je jedini onaj koji me stvarno nešto naučio u principu. I on je bio tamo i ja kažem, Adam, ajde, moram te, slikaj me sa Senad Klepom. I ja dođem do Senade, izvinite, da li mogu da se slikam, a on meni ovako, bješ! Ko kaže to? Da, da, mislim, pazi, vidiš, to je pre koliko, 35 godine, jel? To Senad ja kaže. Ja se tog momenta, evo, ovog srećam, isto ovog momenta mogu da osetim taj neprijatan bol od ono te reakcije, kako se kaže, da te neko odbio. Rekao, I on, ja onako papišan, rekao, okej, okay, evo te, ja se okrenio, otišao, šta da kažem?
I ovaj, onda kad mi se to tako desilo, ja sam rekao uplašio, rekao gdje, ako me ovaj otkrče, gdje će ovaj Slobodan Blagojević, on će biti još gori, ovaj, pošto je pobedio u apsolutnoj kategoriji, tako da nisam tu ništa uradio. Ali ovaj, samo da završim u klepu, sljedeće godine sam ga pobedio na takmičenju i onda kad sam mu prišao, pitam ga se sećaš ti, kaže ne, je rekao, ovaj, seti se i nemoj nikog tako da tretiraš. Ali, ovaj, Osvetnik, ali bilo Šarče zvani Osvetnik, Avengers. Ne, ne, nije bilo Avengers, nego znači ono, bazi, ovaj, meni je otac uvijek rekao uradi pravu stvar, šta je prava stvar, to uradi. A mislim, kogod je da je mene ikad prišao da se slika, to je za mene treba da bude čast, da neko hoće da se slika sa mnom. Mislim, to bi naravno uvijek prihvatio. No, šta sam htio da kažem o Čeliku, Čelik je tu mene prvi put video, znaš, i sad naravno, dođi kod mene u studio da se slikam, ovo ono, kao što je u svoje vremeno Joe Vader imao te časopise Flex i Muscle Fitness i Arnolda i sve redom koje su išli tamo da se slikaju, tako je i Čelik naravno slikao. Se da, mogu samo te prekinim, izvini. Koja je to godina, još jednom mi ponovi, za sve i ti si pobedio u kojoj kategoriji? Ja sam bio četvrti, 85. na jugoslovenskom prvenstvu u poluteškoj kategoriji. Znači do 90. Ne, ja ne lažem, nego srednjoj kategoriji, pošto su bile visinske. Visinske, aha, da. Visinske. Srednja kategorija. Je bilo do 180, da, ja sam 178, iako sam u vojci bio 179, pa se uvijek pravim da sam 179. Ali to je bilo moje prvo takmičenje i tu je naravno Čelik napravio reportažu o meni. E sad, Čelik je u to vreme već imao imperiju. Znači, on je doneo ideju iz Nemačke da pravi ove proteine. Proteine koje su bili katastrofalnog kvaliteta. Pravio ga je u mešalici za beton u njegovoj, u njegovoj graži. Pazi, mislite da preterujem? Znači, izuzetno loš kvalitet, ali izuzetno dobra situacija, pošto niko u to vreme nije imao, on je to stavio te slike, imao nekog debeljka koji je izgubio 100 kila, evo, ovaj, slim protein, onda Čelik tu malo, ovaj, ne znam kako se zvaše, kraš ili bog te pita, ima neke proteine, no sve u svemu. A je li bilo kupaca u to vreme za to sve? Je li imalo tu populacija? Da li je živjela, da li je kultura živjela kao i sada? Da li je moglo se profitira od toga? Pazi, on je bio jedini koji je to radio. Da? Znači jedini. I on je takve pare... Znači monopol, bukvalno monopol. Da, imao je monopol i pravio je pare, mislim, i tu, eto, kao biznismen, i tu možem, mogu da mu skinem kapu, znači opet svaki čast, uradio si dobar biznis, sa dobrom sam ideja došao, plasirao si ovdje na tržište, dobro, nije ti kvalitetan proizvod, ali valjda nećeš niko gubiti sa tim tvojim praškovima što si stavljao, iako... ako malo potražiš, čućeš ti puno komentara što se tiče toga. Čak i na mom YouTube-u što su ovdje neki komentarisali za kvalitet koji ima. Ali bez obzira na kvalitet, slušaj. Blagojević je bio tamo, Fikret Hođić, Miodrag Prinević, ja recimo smo dolazili tamo povremeno, jel te, uvijek bilo, ajde se sastavimo pa malo otreniramo. To je bilo ono, znaš, kao... U Bačkoj Palanci se to dešava, jel tako? Da, to se baje u Bačkoj Palanci. U Bačkoj Palanci, da, pričamo znači o njegovom tamo domu, odnosno tamo gdje je držao teretanu i sve to. Ja sam bio tamo možda 5-6 puta. Znaš, ja sam ono bio student u Novom Sadu, onda je bio ovaj momak, ja što on njega pominje, kao Đurica Belecki je kao bio moj trener. Đurica Belecki je bio apsolutni početnik koji je izgledao kao dečkić, nije imao apsolutno nikakve mišiće. U teretani gdje sam ja trenirao kod nekog Jove na Limanu, pošto sam studirao, nisam gdje treniram, tu sam našao neku garažu, tu sam i trenirao. Jovu sam upoznao možda jednom. Čelik ga predstavlja kao moj trener. On i Đurica Belecki su meni pomagali. Đurica Belecki se ubijao na treningu i ja onako kako gledam se, rekao, ajde, neću ništa reći, ali onda rekao, čovjek je sad već u opasnosti kako glupe stvari radi i onda ja tu njemu malo objasnim. Ja trebaš ovako, trebaš onako. E, ja sam mu sad najbolji prijatelj. Ja sam sad, ono zakrče se za mene i sad će on, šta god treba da meni, e, pa sad će da me on vozi kod Čelika, e, sad će ono. I onda tu tako i kaže, ja i ne sumnjam da je možda on i rekao Čeliku daj pomozi Mišku, pošto je moje ime u to vreme bio Miško, sve po nadimku. Sve u svemu, ja sam otišao kod Čelika par puta.
nikad u životu mi nije dao jednu kutiju proteina, rekao, evo ti da te malo podržim za tvoje takmičenje, evo ti, znači, sad zamisli takve ljude i cicije, pa znači imaš nešto i imaš mlade ove Jugoslovene koji se spremio za takmičenje, niti je Predriću, niti je meni, niti je Fikretu, niti je Blagoviću, on ništa davao od toga. A sad, pošto si pitao kakav je bio biznis, on je to prodavao po uzećem. I sad po uzećem naravno mora ide na poštu i tu su njega naravno sačekali, pošto on prijavljivao to i to za porez, a prava slika je bila tu, i bum, tako ti on završi u istražnom zatvoru. Naravno, to se sad pokazuje kao država je bila ljubomorna na njegov uspeh i tako. On je bio lopov, on je bio lopov i država ga uhvatila. E sad, tu ti je onaj ključni moment što ja hoću da svi vi shvatite. Čelik je u nekom intervjuu također rekao kako smo mi imali reklamni ugovor i ja sam taj ugovor prekršio. Znači, u to vreme, kada nikome nije dao proteine i sad je završio u Cuzi, ona nas je kontaktirao preko majke i da, eto, mi, ako možemo, jel, da svi popišemo neke ludačke ugovore, 15-godišnje ugovore, kako smo mi primili tonu, 1000 kila proteina. Pazi, bez naknade, znači, 0 dinara i 0 para, 0 eura, 0 bilo čega, ili su euri bili u to vreme, znači, bez ikakve naknade, da mi njega sad spasemo duže robije. Znači, sad čujete ovako iz prve ruke, znači, tu je sad bio taj štos. Kad je on to tražio, naravno, ja sam pitao svog oca, rekao, slušaj, treba čoveku pomoć, uvek si me vaspitao tako da pomognem bilo kome da mogu. On kaže, da, ali imaš razliku između pomagati dobrom čoveku i pomagati kriminalcu koji laže i pravi praktično krivično delo. Ali ja sam opet, naravno, u to vreme osjećam, ok, ako mogu nekom nešto da dam, moja je dužnost kao čoveku da mu pomognem. Ne košta me ništa, znači šta, ono, da kažem po srpskom, jebeni potpis, koliko je to teško, koaj, uradit ću. Tako da mi svi potpišemo te ugovore. Znači, lažne ugovore da njega spasimo duže robije. Evo, to ste čuli, znači, to je činjenica. No, par godina posle, opet ja sam otišao u Ameriku, vratim se 88. Nikada on mene nije trenirao za takmičenje. Nikada on meni nije dao Božji savet da sam ja sad mogu to da uzem, osim što je naravno pričao o steroidima, da ja treba da uzim steroide, da steroida ne može. I tu ti je sad to drugo licemjerje o kome ću da pričam malo posle, dotaći ću te steroide, ali što se drugog tiče, znači, njegova jedina dijeta je bila ta smrtonosna, ludačka, ledena dijeta, kuvani oslici, ništa drugo, mislim, idiotski. Znači, nije znao niko nego to, onako, pregladniš, najedeš, ni mase, ni ugljenih hidrata, naravno da ćeš se izdefinisati, ili bit ćeš kao on, ono, kao metla, ili što kažem, suva boranija. Mislim, da se razumemo, to nije dijeta za bildere, to je dijeta za nekog idiota koji ne zna ništa drugačije, pa ajde, sad ću da gladujem. Da, e sad, ja se ovdje smejem da ne pomiste ljudi da se smejem i podrugujem. Meni je samo smešno način na koji se Miloš izražava, pošto ga znam duže vremena, nisam znao da ima ovoliko smisla za humor. Eto, samo to da kažem, pa nastavi, molim te. Ja ne pokušam da budem smešan, mislim, ja baze, ja ovo sad ne pripremljeno, samo pričam, otvorio smo kantu se crvima, can of worms, i sada da pričamo, pošto eto, tema je čelik, opet da ljudi znaju, pošto će on da priča, eto, on je meni naravno bio trener, a evo, to ću sad i da potvrdi, pošto eto, ima neku sliku koju sam ja potpisao, Petru Čeliku, dragom prijatelju, velikom sručnjaku. Pazi, ja sam potpisao verovatno 100.000 slika u mom životu. Verovatno. No, možda se malo preterujem, ali kad pomislim, ogromnu količinu, to je deo našeg profesionalizma, ideš i potpisaš. I slikao sam se sa milionista.
Ako se slikam sa nekom ženskom, ja ću da pričam tako da zagrlim i u principu da bilo ko da vidi tu sliku će da vidi ovo su par. I tu se mi problema čeka sa nekim našim ženskama. imaš ti redovno problema sa ženskama, evo ja kad sam bio... Kad sam već spomenuo, i sad ovo meni pošalje našu sliku tako i kao što se očigledno vidi na slici, ti mene gotiviš i tako dalje, jako joj. Znači onda sam odlučio da malo to je drugačije, malo ipak napravim distancu što se toga tiče. Ako se slikam sa ljudima, to je uvek ono prijateljski, high five ili ono stegneš ruku i šta ja znam. I da, mislim, ovaj koji se slika sa mnom da ne bude ono da sam boštana figura, nego ajde da mu da malo emocije i prijateljstva i sve to. A kad potpisujem slike, isto tako, ako nekom nešto važno sad, neke koji počine da bude velikom šampionu, sa Čeliku, ja se znam Čeliku, uvijek bilo to važno da on bude sučnjak i evo, naravno da mu ja ugodim, ja to tako napišem. To je znači jedino objašnjenje toga, da on će vidiš da nije tako. Inače, kao što sam ti rekao, kad se intervjuje sa mojim, te pita ga milijon tih pitanja, šta je on mene u životu naučio? Neki princip treninga, neku vežbu, šta? Mislim, ne samo mene, nego bilo koga, ja pričam sa Blagojcem, koji je dušao čoveka, koji će ti, on je bio već šampion pre nego što je došao kod ovog Čelika i onda naravno samo Čelika pozvao na pripreme tamo, pa su zadnjih 20 dana trenirali i tako dalje, ali tu je, eto, Čelik sad mogao da kaže da je on trener, što nikad nije bio, ali za taj, za te usluge. 88. kad sam se vratio, opet došao kada me posjeti i tu sam ti rekao u prošlom intervju, on se me pita, rekao, dobro, koja je razlika između dijete tamo i ovdje, rekao, slušaj, ovo je samoubistvo što si ti radio sa nula ugljenhidrata i tako dalje, ja sam je ovdje ugljenhidrata skroz utakmičen. I ako se sećaš, ona 88. Slika, gdje sam definisan do daske, znači onaj lac pozdrav u Tucson, Arizoni, znači definicija ludačka. Ja sam se tu kljukao sa ugljenhidratima. E sad, naravno, to Čeliku nije mogao da uđe u glavu, on to nije mogao da veruje. I onda on, moju bivšu ženu, dok sam ja tamo otišao, pričam sa Čaletom, on ju pita, ispituje šta mu ti kuva, šta on jede za doručak, priča večer. Mislim, čovjek je takav koji, znači, uvek laže, ne kaže istinu, pa onda tako i smatra da neko drugi laže, znaš. Jer to je meni otac rekao davno, kaže, slušaj, sine, ako te neko optuži za nešto, što ti nisi imao ni pomisao da tako nešto uradiš, budi siguran da on to tebi radi. E sad, po Čeliku će se vidjeti sve njegove zavrzlame što on radio. Ali, tu 88. kada je on došao kod mene, eto donese Čelik tri kutije, prazne kutije proteina. Pazi sad, prazne. Jer eto, kaže, jel možeš ti to da poneseš u Kaliforniju i da se slikaš tamo negde na kalifornijskoj plaži, sunce, okean, ono, znaš, to bi njemu bilo jako važno. Naravno, misliš da je ponudio pare za to. Ne, ali eto, kao njemu da mu učinim, pošto sam mu sve ovo vreme činio, rekao, ajde, ne košta mi ništa. A tu, pošto je prazan, da ne bude 200 grama u kanti, pa puta 3, 600, da mi ne opterećuje moj prtljeg. Sve sam i ja i to uradim. Ko glup sam, koji sam ja, rekao, ajde, uradit ću, slikam, sve to. Sljedeći put kad dođem, opet, Čale me čeka na aerodromu, ali eto tu se pojavi Čelik. Rekao, šta, jo, ajde idemo kod Minimaxa na TV emisiju. Na gostovanje. TV gostovanje, Minimax je bio u to vreme najpoznatiji voditelj. Minimax je meni bio omiljeni, pazi, ja sam njega obožavao. Ja sam bio dva put kod njega, on je ludni sa jednom sam Čelikom, jednom sa Jovom Stanišićem. Ali taj put isto, se zamisli Čale dođe iz Beča da me pokupi sa aerodroma i ja mu kažem izvini, eto, ajde, Čelik je tu, pa rekao, okej. Okay. Ja na meni Čelik je sa, ja, trebao je on negde da pozira, ali nije u formi, pa kao da li ja mogu da poziram za njega. Opet ja, naravno, eto, usluga za uslugom, za uslugom, za uslugom. On će tu sad reći, imao je reklamni ugovor. Nikakav reklamni ugovor nije bio. To sam ja radio čovjeku, eto, jer sam jednostavno htio da ja nisam neki biznismen koji sam uvek gledao sve kroz dolare i cente. Rekao, ajde, opet, šta me to košta, nije važno, ajde, ali, i to ću raditi.
Sljedeći put ja dođem, ima ove teretanu u hotelu Park. E sad on hoće tu da napravi neku reklamu za TV. I to je bilo dva dana snimanja, ok. Naravno, ja sad od tih par dana što sam u Srbiji, treba njemu da odvijem ta dva dana, ajde, nije važno. I tu mi isto da dve stvari. Jedno što mi da je neka krema što je on napravio, pazi, to je ono krema za cipele, što možda čistiš cipele, da eto sad ti staviš to na tijelo kao ovo što je sad taj protein ili bilo šta, jel da, eto, pošto nisam baš bio crn, pa da se tu je. I on to meni namazao, znači, koža nije mogla da diše, ja sam imao osipe na sve strane, bubuljice da poludiš. I sad također, donio mi neke steroide, koje su istekli 10 godina, pazi, ne, jednu, dve, tri, ne, ali, eto, no, pa to je sve ono original, i stvarno original, šta je bilo, permestril, druge neke stvari, mislim, primobolan i sve to je lepo, ali to je ono bilo za muzej, da se stavi negde. A ko je to pravio? Koja firma je to farmacija? Šta? Je bila to farmaceutska čistoća? Da, je da, to... farmaceutska, pazi. Ono što smo im pričali, u ono vreme nije ni bilo ništa underground, sve to, bilo to. Original, tako da, ali, pošto čovjek opet hoće da priča puno o tim steroidima i o tome kako, eto, ja se pucam od steroida, umirem i tako dalje, on je toliko zdravo, on nikad ništa nije koristio, on je taj koji meni prvi rekao o tome, on je taj koji je gomilu tinejdžera stavio na to, jer eto, znam u to vreme, svi su tome zujeli, pošto znali kao ja sam njegov prijatelj, pa kako ja dozvoljavam njemu da on to daje i klincima i sve to. I ne samo što je davao i klincima steroide, nego ja sam u tom jednom momentu 95. objasnio kako se koristi inzulin. On očigledno nije to dobro shvatio, pa onda on stavio neke klince na inzulin i ovdje su svi išli po tim hipoglikemičkim epizodama se skoro otišli u komu. Mislim, on je taj koji je bio izuzetno opasan, ja to sad javno pričam kada već tako pominje. Jer ja, da ti iskreno kažem, već rekao se da sam se ja s njim svađao, ono inicijalno, u ono vreme su bili neki bulletin board forumi, levo desno, ja sam to malo izdao, onda on meni tu se suprostavi, ali ja sam posle toga rekao, nema tu ja šta s njim da pričam. Kad mi neko pošalje njegove video, ja to ne otvorim, pošto on izuzetno naporan za slušati, mislim. Vidim dva sata intervju, ja ne mogu da slušam dva minuta, naravno. Tako da ja nisam uopšte otvarao ništa od toga da ja znam koliko on mene pljuje sve ovo vreme. A sad kad smo već dotakli ovu temu, sad kada i ti si mi rekao neke stvari, ovako da shvatite, znači do sada si čuo, ja samo podržavam čovjeka u svemu što me pita. Nema problem. I sad ti ja tu dolazim do 2003. Kada sam javno objavio u New Yorku, da je ovo moje posljednje takmičenje u Americi, pošto je bio noć šampiona, ja sam odlučio da se penzionišem. Imao sam Colosseum gym, imao sam neke druge biznise, htio sam se opredeliti na to. Vidio sam, nisam 100% u bodybuildingu, znači na ovom nivou ne može ili ćeš biti 100% ili ne. I ja tu najavim moje posljednje takmičenje i nisam bio u nekoj formi, opet sam bio deveti valjda. Ali nisam bio zadovoljan sa formom, to sam na brzinu nešto sklapao. I onda sam išao u Srbiju, pa ću odatle u Debrecin na prvenstvo Hungary Grand Prix u Debrecinu. I sad tu mene čovjek zove, ej, pa kao ajde da te ja vozim. Rekao, ok, ali kad dođeš ovdje, moj prijatelj Adam ide sa nama. Pa ne može, nema mjesta za Adama. Rekao, slušaj, Adam je moj velik prijatelj, jedin trener, to će mu biti jedino takmičenje gdje može da me vidi. Moje posljednje takmičenje, i rekao, red je da bar vidi jedno profesionalno takmičenje prije nego što se penzionišem. I ne idem ja sa njim, nego idem sa ovim Peđom Vučkovićem, ako se sećaš iz Ekstrima. Peđa Vučković, Ćelavi iz Ekstrim Džima, vlasnik i fotoreporter, odnosno fotograf, jedan od najboljih fotografa. Ne, važno je da si rekao Ćelavi. Ćelavi, pa da, morao sam da kažem, da sam to, znaš zašto? Nama ćelavima Bog je dao glavu idealnu da ne moramo da imamo kosu. Tako je. Ali vidim, puno ljudi pita za tebe kako ima onaku kosu posle, jesi tu?
Ja sam opet, Buraza zove, to je nevjerovatno, znači, Buraza me zove svaki put kad sam na podcastu, sad sam vjerovatno opet. No, šta sam kada kažem, išao sam sa Pedzom na to takmičenje, Adamom i Adam sad je sa mnom u sobi, ovo ono... Nije bio Petar, bio je Pedzo. Petar je došao, ali posebno, znaš, on je bio, znači, u njegovom aranžmanu, i naravno već si tu vjerovatno malo uvređen, da eto, ja nisam išao s njim, mislim, ja sam htio da idem s njim, ali on nije imao mesa za mog najboljeg prijatelja, a ja idem sa mojim najboljim prijateljem prema tamo, već je tu sve jasno. I odemo mi tamo i sada, htio je tu odmah nešto priča, ali pazi, znači, ideš na farbanje, pa imaš athletes meeting, znači takmičarski meeting što imaš i sve to, i ja kao, nemam vremena, pazi, čovjek bi očekivao da ja sve ostavim u tom momentu, šta radim i da ja pričam s njim. Naravno da nisam. Sljedeći dan, mi smo tamo, nas par profesionalaca, Pavel Jablonicki, Paul Dillette, koji je još tamo bio se, potpisivali slike. I sad, znači, to je red ovih ljudi, fanova, koji će dođi da uzme sliku, jel? Čelik, ni 5-6, uzme stolicu, pazi, i stavi ispred mene, tamo gde je red, i sad najde mi se da pričam. Ja ga pogledam, ne mogu da verujem. Rekao, Petre, svi ljudi čekaju. A pa kao, ću da pričam s tobom. Rekao, ne, je sad moment, pričat ćemo posto. I ono, sedi na nama da konačno Adam Janković, koji je inače naš boksinski šampion, u svoje vreme bio i trener, kad mu je prišao uz stolicu i njega sa stolicom odvukao. Znači, rekao mu, pazi šta radiš. I naravno se tu vjerovatno Čelik još dodatno uvredio. I onda još jednog momenta, to predizbor ili posle predizbora, on kao, pa Miloš, hoću da pričam s tobom, rekao da, što hoćeš? E kao, ja naravno pišem sad u Herkules, ja hoću da depopularišem steroide, ja hoću da ti meni napišeš jedan članak koji je striktno protiv steroida, kako su oni štetni, kako ubijaju, kako ovo, kako ono. I ja njega pogledam, pa rekao, Petre, ja nisam dvoličan čovjek kao što si ti. Ti jedno radiš, drugo pišeš, drugo promovišeš. Znači, i dan danas, evo, to mogu da kažem otvoreno, kada je već o tome reč. Ja sam, eto, ocrnjen, pošto ja otvoreno pričam o steroidima, ja pričam o hormonskoj terapiji, ne o dopingovanju, drugiranju, koje nema smisla, o čemu on priča. Znači, ja njemu kažem, ne dolazi u obzir, tako nešto, ja nikad neću moj potpis staviti na takav članak, znači, zaboravi to. To je bila naša konverzacija, opet ga nisam video. Par dana posle toga ja dobijem email, opomena pred optužbu. Petar Čelik, rekao, šta? Hajde da otvorim. Miloše, jako si me razočarao, svi tvoji postupci, kako ti me tretiraš, ovo ono, da. I sad sam odlučio da stanem sve mom na put. Ti si prekršio naš 15-godišnji ekskluzivni ugovor koji, evo, ja imam potpisan. I onda izbriše samo onako slika, dve rečenice ovdje i ono, i kao, evo, ti si bio sa Vaderom dok si bio pod mojim ugovorom, pošalji mi $50,000 momentalno ili ću te suditi. I rekao, izvinite sad gledoci, ali ono što mi moramo da kažemo, ti si Bakić čuo kad ja popizim, ja kažem, pička ti materin. Evo ovako, vidi, ja sam pričao ljudima koji me znaju, pa me pitaju, a jeli, kakav je Miloš? Evo sad ode Đole i tako dalje. Ja kažem, Miloš je jedan na kameri, a drugi na treningu. Prvo što sam i čuo, majmune i mrš treninga i ovo i ono, ali jednostavno to je ta škola koju si i ti prolazio i to i ono, ne samo da si mene vraćao sa treninga ili ti psovo, ti si tako radio i sa mnogo velikim zvezdama, jednostavno to je tvoj sistem ko hoće da ga prihvati i da radi s tobom na taj način, to je to. Ja sam poznat kao čovjek koji ne ćuti nikome, ali pred autoritetom, kao što ti čuto sam. Da. Ali pazi, poenta ovoga, znači, na srpskom jeziku, kad kažeš nekome pička ti materina, znači, tu više nema šta da se objašnjava. Znači, ti si toliko
popizdjao na tog ludaka ispred tebe, pošto je nešto uradio, nešto rekao, nešto što ne treba ništa drugo da mu kaže, nego to vrhunac. Znači, kod nas, na srpskom jeziku, po mom vujakli, koliko sam pročitao tamo, a kad kažeš to, to si objasnio sve što ti treba. Znači, mislim, kako te nije sramota, sram ti bilo, smradu jedan, ti tako nešto kažeš, znači, slobodno me sudi, evo ti tvoj internacionalni sud, mislim, ja znam kako lako bi ga ja poklopio po tome. Navodno, u tom tvom intervju sa njim, on je obrnuo to, pa je tebi rekao, no je nije to, nego ja sam njega htio da tužim. E sad ti pazi ovako. Samo da vi imate smisao svega ovoga. Znači, prvo je počeo s tim da ja napravim članak, ja sam to rekao, nema šanse. E onda je htio da me tuži. Oni su mi rekao, tuži me. I onda kad je vidio da nema šanse, onda je rekao, pa ti znaš, Miško, da ja imam Herkules, ja imam mediju, ja ću tebe da ocrnim, ja ću da tebe dokusurim. Samo izvoli. I onda šta je bilo kad se ti bio kod njega? Imao je taj Herkules časopis na kome na naslovnoj strani bilo koliko dramatično je sa Miškovim zdravljem. Pazi, stavlja mene na naslovnu stranu i tako da ljudi mogu možda se ih zainteresati, ja možda ja umirem, ajde da pročitaju, mislim to ti je ono u novinarstvu, stavi nešto senzacionalno i onda ljudi se to čitati. Mislim, pazi, znači, od tog momenta njegova cijela ideja je bila, pošto ne može ništa da mi uradi nikako drugačije, e sad će on tu da priča crno o meni, jel, da me predstavi ovakvog ili onakvog. Pred tobom je isto rekao da je razlog naše svađe, nije ništa što je on ovo uradio, nego što eto, on je meni u Debrecinu u Mađarskoj rekao, Miško, ovo je tvoje posljednje takmičenje. I pošto je to eto, ispalo da je posljednje takmičenje, on je tata mjesto doslovce tako rekao, eto, po tome sam ja opet potvrdio kako sam vrhunski stručnjak, pošto sam predvideo, to je njegov posljednje takmičenje. Ej, majmune, ja sam rekao i u Njujorku da je posljednje, i ovdje u Debrecinu su najavili pred publikom, reagovala na to da je to moje posljednje takmičenje. Znači, ja sam svima rekao, ne treba ti mene da kaže da je to moje posljednje. A ti me je htio da kaže kao da sam ja već bio uništen i tako dalje, da nema više tu takmičenja za mene. Kao što znaš, cijelo ono priču je 2006. godine, kad sam pripremao sve ove Denisa Wolfa i ekipu. I Hidetadu i sve redom. Ja sam trenirao sa njima i ja sam ono... Bio si došao spreman u fulu. Ja sam došao u super formu, ali ja sam bio toliko zazad, pošto sam ja imao i Colosseum Supplementa i Colosseum Gym i Nature Egg, drugi biznis, ali znaš šta, treniraš, nemam ja tu ni vremena. Ja sam, nisam držao neku posebnu dijetu, pošto ja sam radio kao mečeva, znaš. I ja pogledam, rekao, jebate, ja sam u formi. Rekao, daj, sad ću ja da uradim što je Arnold Schwarzenegger uradio 1980. Na prepad, da izađeš. Da, on je snimao Conana 77 dana javno sa Jusuf Vilkosom i ovim Franco Colombom kao za snimanje, ali onda je došao u formu za Conana i kao išao za televizijsku kompaniju CBS, da ide kao da komentariše ovu u Australiji. I onda kad je otišao u Australiju, on otišao pred Mike Manzerom, se zajebava, pred Frank Zenom, Chris Dickerson, i ono uđe na Atlas meeting i izvuče broj, takmičarski broj. I onda tu svi popize, naravno. Mike Manzer i on se ono skoro posveđu da se potuku i sve to. Boer koji je bio tamo, Roger Walker, mislim, Dennis Tirino, ekipa ludnica. 80. I tu ti, da, Schwarzenegger pobedi, pazi. Da li 80. To je zadnja ona njegova pobjeda. Da, ali ja sam u to vreme rekao, slušaj, a ja sam bio definisan suv, znaš, ono izrezbaran, rekao, ok, malo mi se vidjeli oni ožici na ruci, još u to vreme nije bilo tako nešto, ali rekao, dobro, idem na evropsku turneju, ali sam toliko zazni, nisam ja imao sad tu vremena da se ja obrijem, nego sto stvarno ideš na trening tamo na posao, kući, pakaš se, ideš, i u Austriji sam imao pet ljudi, Dennis James, Powell, Hidetadu, mnoge tu,
Rekao, ako pet ljudi spremaš za takmičenje, ne mogu ja sad, ok, sad čekaj, pa da se ja ofarbam, pa da ja, rekao, neću ovaj, u Austriji, a sledeći dan je u Rumuniji, a tamo jedino Hidetada ide, ovaj, Japanac. Rekao, super. Mi radimo tamo, i ja rekao, evo ga, ja još ovaj, uzeo diuretik i ludnica. Suv, ko barut, rekao, super. I ja ti se ovaj, izbijam tu, neš, noge i ovaj, gori da je tamo, treba sad sam htio, što je interesantno, moja verenica sada, u to vreme, je bila, zajedno sa Hidetadom, je Magišin najbolja prijateljica, putovala sa njim, ja nju nisam poznavao tako, ali ja sam bez bio planirao da nju pitam, rekao, izvinite, molim vas, da li možete da mi izbrojete lezer, mislim, bilo bi sramota i tako, znaš, pitati nepoznatu osobu, ali to mi je bio plan. Međutim, ako si čuo, možda neki drugi ljudi nisu čuli, zanimljivo je, zove telefon, ja odgovorim, Jay Cutler. A Jay Cutler je pobedio na Mr. Olympiji nedelju dana pre, pobedio je Ronnie Coleman. Te godine je pobedio. Te godine, nedelju dana pre. Nedelju dana pre i sada, pazi, tu su i Ronnie i Jay, jel? Ali ja hoću da se takmičim, pazi, ja sam se osjećao toliko dobro, jel? Ne da kažem da bih, nikad ja njih ne bih pobedio, ali da se razumemo. Ja sam pobedio i Jaya i Ronija u mojoj karijeri. Znači, nije da nikad ne nisam. Čak se više, Jay sam pobedio 3 puta, 4 puta što smo takmičili. Ali, ovaj put, znači, on je mislio Olimpija, da? Kaže, Miloš, možda mi uradiš uslugu? Rekao, da, šta? Kao, ja, treba neko da mi stavi boju. Rekao, okej, okay, ajde, dođi kod mene u sobu. I on ti dođe u sobu, a ima ovako neke sunđerčice, znači, neko... A on je 2 metra širok, ono sve. Dva sata minimum mazanja, a? Da, to je bilo. Mislim, pazi, nije ono da ti sad tu možeš da ga farbaš. Da, moraš da ga utrljaš. Nego ono jebemo mater. Je to počelo, je te godine počela žantana prvi put da se koristi? Mislim da je već da počelo to. Pazi, ja sam prestao 99. Tako ja sam ovde bio, pošto kogod može, a to ću naći vjerovatno, ovo sliku ću ti poslati da staviš možda da ljudi vide. Ove, znači sad Hidetada dolazi u moju sobu da ja proverim kako on izgleda, pošto on je jedini moj takmičar, znaš. Došao tu sa... Check form. Da, to check the form, da. I ove, tu je Betty sad, moja verenica, jel? Naravno kako Japanci uvijek imaju kameru. I ja rekao, ove, kad je još, kako se zove, Jay Cutler došao, ja sam imao samo ono koloseum majicu, i bio sam u kupaćim gaćama, ono, noge izbrijane, definisane i vidno što... A noge pucaju. Pucaju, da, ovaj gleda, znaš, on ništa ne kaže, znaš. Okej, okay, i tu, mi nikad nije potegao priču, nikad nisam ja rekao ništa. I sad, ovaj, na kraju, pitam Betty, daj slikaj mene i Jay Cutler, tako da sam ja podigao majicu. O, znam tu sliku, znam tu sliku. To je ta slika. Znam tu sliku. To je ta slika, znači... Tu vidiš i samu kako sam ja bio u formi. Ja sam pored Mr. Olimpije koji je tog dana pobedio. Isto. Mislim da se razumemo. Ja iskreno verujem da bio treći na tom takmičenju, da sam se takmičio, ali sada je bilo već 20 minuta do, ovaj, da krenemo. Do fiscal load. Odatle. I još promoter me je pitao da li ja mogu da budem onaj MC, da pričam na mikrofonu. I ja rekao, znaš šta, ajde, nije mi suđeno, nije važno, rekao, ajde, uživaću, rekao, ali to je, pazi, već novembar 2006. Šeste, ali više da je sedma. U februaru 2007. je Ironman. Da. I uvek je prvi vikend, kao što ti znaš, bio si na onom klasiku. Prvi vikend u martu. Prvi vikend u martu. Prvi vikend u martu. Da. Tako da sam ja rekao, ajde, nisam se ovde takmičio, nije ni važno. Ajde, takmiče se ja 2007. Mislim, to je za ono, pričamo o Čelikovom iskusu, kako on tu video da ja sam propao, ne mogu se takmičiti nikako. Ne. Ja sam 2007. Potpisao za takmičenje, međutim, tu sam bio suspendovan od IBB federacije, što je isto jako interesantna priča, ali sad ne pričamo o tome. Tako da ja 2007. sam dobio godinu dana suspenzije, pa nisam mogao da se takmičim. Pa sam se spremio 2008. opet potpišem onaj athletes contract, ugovor da hoću se takmičim, opet mi kaže ne. I treće godine, a onda posle 3 godine, 2010. me vrate u IFBB. U stvari, moram da kažem o ovome, opet ću uzeti malo vremena, ali nije važno, zanimljivo je, pošto je Čelik je tebi opet i tu, kao rekao, da se ja
lažno predstavljam kao IBB profesionalca, nisam IBB profesionalca iz godinama. Znači, ja sam bio zaposlen od malezijske vlade, da ja treniram malezijski tim za svetsko prvenstvo 2006. i azijske igre. I ja pripremam te momke i oni pobede na svetskom prvenstvu u Čehoslovačkoj, izgledaju nenormalno sve to, ali sad u Čehoslovačkoj Paul Chua, što je bio IBB predsednik Azije, prva ruka tamo do Rafaela Santohe, on je njima rekao da oni ne mogu da pobede zlatnu medalju na azijskim igrama, što je kao olimpijski igra svake 4 godine. I sad mene, naravno, malezijska ministarka zove i kaže, izvinite gospodine, ali moji momci su mi rekli da im je rečeno da ne mogu da pobede zlatnu medalju. Malezija je jako važna za ekonomiju, za ovo, za ono, što ja znam da je naš šampion Cezarije Sama, Diana Teklio Liang i ovi da oni pobede medalju. Rekao je, slušajte vi, ja opet, kakav sam, ne verujem u da svet je pokvaren, da svet ima tih kako se kaže, falsifikata i nameštanje i svega toga. Rekao, ne, to nema šanse, to je IBB federacija, moja federacija, to se, ne može se desiti u milion godina. I sad, oni dođu mesec dana pre, još da ih pripremam, i donesu papire, sve kategorije, 70, 80 kila, sve, koje zlatna, srebrna, bronzana. Rekao, jebate. Rekao, nema šanse. I onda odem, pošto znaš Oxygen Gym i Denisa Jamesa, Denis je bio tamo, on je u to vreme bio moj atleta, i pošto je bio u Kuvajtu, ja u Kataru, na tim azijskim igrama, on sa Badr Bodajem, osnivač Oxygen Gyma, oni dođu na takmičenje, i sad prvo, tako sam upoznao Badr Bodaja, i on mi kaže, ej, Miloše, onaj Šeik Abdullah, kako se zove, to je moj prijatelj, on je platio $75,000 za njegovog da pobedi. Da tvoj nema šanse. I rekao, ma daj, ajde, idi bre, nema šanse. I ali počne ono male kategorije. I sad 60 kilo, još šta ja znam. I u toj 60 kilo kategoriji vidi po listi neki iz Singapura treba da pobedi. Pošto je počuo iz Singapura. A ovaj Singapurac najgori na bini, znači ne može da bude oni u prvih 10. I jebo te pobedi. Onda rekao, ti je bilo jasno. Onda ti je, sve ti je bilo jasno, mislim, naravno. I ovo se kad se dešavalo, pazi, ovaj moj izdefinisan simetrični meni, Arnold protiv Mickey Mouse-a i je bega Mickey Mouse pobedi. To je tako bilo, sad, pošto sam ja sad se video, Ava, malezijska ministarka, došla sve sa suzom očima, kao, da li biste vi, molim vas, mojim građanima rekli šta se ovde desilo. I ja pozovu me tamo na ona televizijska emisija, ono sve kamere. I ja se kažem, pazi, mene je sramota kao IBB profesionalca iz federacije, da se ovako nešto desilo, to je namešteka, to je stvarno tragedija. E sad, istog dana ja zovem Rafael Santohu, pošto je bilo 2 dana takmičenja, da mu ja, kao profesionalac koji sam tu svedok, da mu kažem šta se dešava. Ja rekao, mislim, to je moja dužnost kao i čovek koji je profesionalac, sportista i sve, i ja kako sam ga nazvao, prvo što je on meni rekao, shut the fuck up, začepi. I ja rekao, šta? Ne shvatajući da je on zajedno sa ovim u svemu tome. Znači, kad ja te tuži, kad ja te sudi. Znači, ja sad, ja reportiram njima, a on u tome. I sad, stavio pola sebi u džep. Naravno, svi sam. To je ovako bilo, 75.000 zlatnu medalju, 50.000 srebrnu, 25 za bronzanu, i onda puta toliko ove kategorije, onda ti izračunaj. To je bilo tada i čak šta više, pazi, svi su to znali, osim mene i naravno određenih ljudi ovde koji nisu to hteli da znaju. Ali, u to vreme, znači sad su odmah me svi osudili i neke sudije tamo što su bile poslale IBB federaciji, kako hoće da se ja suspendujem. Paul čuo, naravno, da ja treba javno da se izvinem šta sam rekao, Rafael sam to i sve to. I sad, Paul je bio predsednik sudijske komisije u to vreme? Pavel Filabon.
I Pavel Filmon jeste predsjednik sudijske komisije. Meni je bio predsjednik sudijske komisije nekoliko puta na takmičenjima. Drago mi je što se njega pomenuo, samo da opet ja hoću sve činjenice da izvedem na video. Može. Znači sada ovaj, svi traže da se ja suspendujem. I naravno, pošto je Rafael bio blizu Ben Vedera i Ben Veder kaže Manionu kao da se ja suspendujem, da me suspenduju za godinu dana, osim ako se ja ne izvinem javno. I sad... I kažeš da si pogrešio, a nisi ništa pogrešio. Ništa nisam pogrešio, ja sad, pazi, i to je ono što sam ja od mog Caleta naučio. To je realna priča. Kaže, i ako si jedan jedina na svetu, istina je uvek istina, kaže, na mene se stidiš kao što je ovaj Gandhi o tome pričao. E sad, pazi, Robin Cheng je bio, kao što znaš, promotor mjesta Olimpije, ja sam bio u Vedrove kancelariji sa Peter McGowan i sinovi. Oni su napisali na pačetu papira, jel, ja se izvinjavam, da. Šta treba da kažeš? Da potpišem i ja sam bio čist, mogao sam da nastavim i sve to. To ja nisam mogao, to moj karakter ne bi mogao da podnese. Bilo je jače od tebe, nisi mogao to da izgleda. Ja sam, pazio, ali doslovce, zato meni ovaj, nije me voleo, gotivio ovaj Robin Cheng godinama. Ja sam ga pitao, jesi bio u WC jutros? Kaže, što, ne? Kaže, ponesi to kao toalet papir i obriši sebi dupe. Znači, to sam tačno rekao u kancelariji. Ovaj uzeo taj ovaj ugovor, istečao, a ovaj Peter McGough, koji je bio editor in chief o Muscle Fitness, on me zagrlio, kaže, slušaj, ja te jako poštujem, svaki ti čast, ali ne mogu da te spasem. Znači, tog istog dana su oni zvali ovog Chris Landa, koji je bio fotograf u moje teretanije, pošto je bio ekskluzivno teretanac za Flex magazine photoshoots. Znači, prekidaju ugovor sa tim, Vedder prekida ugovor sa suplementima, sa publikacijom, gym ugovor, sve, i sad na kraju me još i suspenduju. Ali, rekao, nije važno, suspendovan sam, neću da se izvinim za šta što sam rekao, ej, znači, video sam ovog što je okinuo obarač i ubio nekog, ja sad da kažem, nisi ga ubio, jesi. Znači, šta se dešava u sledeće godine, kad sam ja potpisao da hoću se takmičim, ne kaže, ne, moraš opet da se izviniš. I treće godine opet da se izvinim. Znači, produžavali su to godinu po godinu, tako da ja posle 2009. nisam ni htio da se spremam, ali onda kad već spomeneš Pavela Filebona, Pavel dođe kod mene u teretanu i kaže, imam jako dobre novosti. Rekao, šta je? E, sve ono što si ti pričao za azijske igre, za Polču, sve je dokazano. On je suspendovan, on je izbačen iz federacije, a tebe su reinstitirali. Znači, ja sam nazad u BBL. Znači, opet, Čelik je tebi hteo mene da predstavi kao, ja lažem ovome, ja lažem onome. Jedna od stvari što je rekao da ja lažem je to, da ja nisam u EVB-u, ja sam u EVB-u bio od 91. do te 2007. i onda od 2010. pa nadalje, da se razumimo. Čelik je tebi isto rekao, a ja se predstavljam kao EVB Mr. Univerzum. EVB ni nema Mr. Univerzum. Znači, sad da ti ja kažem... To nema uopšte. Ja sam pobedio u toj WPF AU federaciji i tu se tako i predstavio. A onda kad sam prešao među profesionalce, onda sve ovo na musclememory.com, sve možete vidjeti, tu je svako moje takmičenje, svako Petrovo takmičenje, svako tvoje takmičenje, Lepomire. Znači, tu se sve može vidjeti. Jasno. Čelik ne bi rekao, ja se tu predstavljam sa tim minornim takmičenjima ili federacijama. Znači, da se opet vratimo i sad na Čelika i njegove dostignuće, on nikad nije mogao da uradi ništa u nekoj normalnoj federaciji, tako da je izmislio to seosku, neku italijansku, bez veze, ja ne znam kako se zove, verovatno niko ni ne zna, i tu je odlučio se takmičiti sa dedicama. I sad, pazi, on tebi ponosno priča kako je on 20 puta svjetski šampion. 20 puta svjetski šampion, a sad ti. On je imao časopis, fotografski studio, profesionalne fotografe. Išao je na sva ta takmičenja, šta je tebi rekao? 150 takmičenja, preko 100 pobjeda, 20 svjetskih prvenstava, nekoliko puta evropska prvenstva, a nema božju sliku sa takmičarima oko njega koje je on pobedio. Pazi, on je na
Instagramu, jel? I prave sve te slike. Idi, evo sad idite na Instagram i tražite slike sa njegovih takmičenja i vidite koga je on pobedio, ko je to bio drugi, a ko je bio treći. Ove, da li je Čičegliša bio drugi, a ovaj P.V. Herman treći, mislim. Znači, on nikad se nije takmičio na internacionalnom nivou da on može da kaže da je neki internacionalni bodybuilder. Da se razumemo. E sad, tu je ovo što će možda mnogim vama da smeta. Jao, kako Miloš loše priča o Petru. Ja pričam istinu. Pazi, ja nisam... to meni uopšte nije bilo važno, ni najmanje. Ali da shvatite karakter čoveka koji se lažno predstavlja cijelog života, znači izmišlja priče, otišao je, naravno, na internet. Sad ću da ti kažem. Ako radiš malo search i evo ga, na primjer, pošto on ti bude reporter, tako da ti on kaže, kome god sad, ovo je fitnessvault.com, sva njegova dostignuća, 10 puta world champion, at WWF in Moscow. Sad je to neka nova federacija, nikad nisam čuo ni za to. Onda, titles won, znači šta je pobedio? 75. Jugoslovensko prvenstvo, 76. slovensko, 80. srpsko, 80. evropsko, DBBV. 94. Jugoslavian Championship, što priča kako je na Spensu, u Sava centru pobedio na tom takmičenju UBB-a. Rajko Sekulić ga pobedio, svi su videli. 94. E onda niša do 2003. opet neki WFF, European Championship, nemam pojma, nikad čuo. Onda 2400 World Championship, a to su sve ovi matorci, znači ovi spremni za zakopavanje, ono, proživit ću još par godina, rekao da stanem na binu pre nego što umrem, da imam pare. Nemoj taj hardcore, Miloš. malo humora, da, dobro dođe. Slušaj, zaslužuje, mislim da se razumemo, stvarno zaslužuje. Evo, 10 puta je pobedio na čuvenom kupu Vasil Balmos Masters u Rumuniji. Jesi nikad čuo za Vasil Balmos? To je nevjerovatno. Ali onda, pazi ovde, znači na internetu sad, fitnessfall.com, možete da stavite Petar Čelik search. 2010. što sam tebi poslao, IBB nacionalno prvenstvo, znači jugoslovensko, ali srpsko u to vreme. Nađi mi to. 2010. i NABA i IEBB srpsko takmičenje. Nađi mi te raporte. 2010. IEBB World Cup. A to sam ti postao, staviš to na Muscle Memorija i vidiš, znači nema ga nigde. Nije ni učestvovao tamo, nigde nije među tim prvima. Onda 2010. Znači 2010. je pobeđivo na svem i NABA, i IEBB, i WFF, sve to. Onda 2011. opet. I IBB World Championships, kao open category, pobedio. 2012. IBB World Championship over 50 i over 60. Znači, to su sve navodne pobede. Laže kako otvori usta, mislim, pazi. A svi ti reporteri, evo recimo i ti si sad reporter, i ti kad odeš kod Petra Čelika, pošto eto, čuo si puno o njemu, jel? Ima istoriju, negde si pročitao ovako na internetu, stvarno svetski prvak, 20 puta, stvarno evropski prvak. Ok, jes da ne možeš nigde da nađeš ni Božiju sliku, niti znaš koga je on jednog jedinog pobedio. Ja je zato i kažem, Bakiću, nađi mi dvojicu bildera koje je Čelik pobedio. Mislim da razumemo, on je ispod bilo kog internacionalnog proseka. To bi ti mogao da kažeš i sam, pošto znaš koji je nivo. Na Wikipediji, što naravno može bilo šta da napiše, tu isto tako šarano laže od levo do desno. Na Spensu je isto pobedio, pobedio 20 puta i tako dalje, ali ovde ima tačka 11, da vidiš ko piše to. Više puta je učestvovao na međunarodnim kupovima i pobeđivao 2004. Vogošća, Sarajevo, teška kategorija, seniori,
veliko takmičenje. I 10 puta sam pobedio na internacionalnom kupu Vasil Balmoš u Rumuniji. Sam pobedio. Očigledno, tu nije uspeo da promeni u treće lice raport, pa je ostalo ovako da je on to sam pobedio. Ali pazi, ovo, 10 puta sam pobedio. 20 puta sam svetski prvak. Ti znaš jako dobro sve svoje, ja znam jako dobro sve moje takmičenje. Mogu da ti kažem ko je bio na bilo kom takmičenju, gde se plasirao i tako dalje. Znači, to ti je, živeš u momentu, ja sam bio protiv Ronija i Flexa i Kevina i ovoga, kako ja to mogu da ikad zaboravim ili gde sam se takmičio. Znači, domaći zadatak za sve vas koji ćete me osuditi, kako ja to sad ja pljujem, ja napljujem u čeliku, samo stavljam svetlo da se uperi na njega. Ajde, obratite malo pažnju na tog velikog našeg Petra Čelika, bodybuildera, legendu našeg sporta koji je 100 puta pobedio i tako dalje. Znači, prvo, lažov je tu. Drugo, lažov je što predstavlja vama našu situaciju. Znači, kad je meni već pretio, ja mu rekao da neću mu dati 50.000 dolara, e onda je počeo tako sa tim da stavlja u Hercules i u to vreme su bili ti bulletin boardi, toga se ti sećaš, Bakiću. Zato ti sad kažem da evo recimo ti, ja i Đorđe, na primer, hoćemo da napričamo najgore moguće nešto o bilo kom čoveku i sad se nas trojica skupimo i ajde, šta bi bilo najgore o čoveku? I onda ti, aha, ajde, u duševnoj bolnici, drogeraš, umire, homoseksualac, prostitutka, brrr, mislim, šta god mi sada možemo da... Pa ja sam čuo milion puta za mene sve to da kažu. E, dobro. Ti ponavljaš. Znači, i ti si u toj... Igramo za isti klub. Prema tome, oni ne treba da se tako puno bunim. Rekao, ajde, ako igramo u istom timu, ja ću biti bar centarfor da... Ja ću da budem golman. Da, da ne prima. slušaj, mislim, to je sramota. Znači, Čelik je... Da ne mogu da ga primim. E, pađi ovako, a sad pađi karakter čoveka. On će napisati, kao da ja njemu pišem, dragi Petre, evo, javljam ti se iz Mexico City, iz duševne bolnice. Ja sam na samrti, pošto sam se drogirao, umirem, i eto, gledam nazad na život, mi je propao, nikad ništa nisam postigao. Bio sam muška prostitutka, jebao sam se i tako dalje, tako dalje. Mislim, znaš šta, to je za vas Petar Čelik. A ja o tome nisam ni htio da pričam. Kažem, svi ti intervjui kad on izađe, ne mogu ni da ga gledam, da će meni se stomak okrene čim ga pogledam u oči. Znači, to je onaj čovek koji ti da proliv kako ga vidiš. Mislim, to je to. A onda pogotovo kad vidiš te njegove manipulacije i kakav je šta je. Znači, između ostalog, šta je počeo da priča i tebi, eto, došao bi on na snimanje zajedno sa mnom, ali ja sam na hemiji, pa sam tako agresivan. Inače, Miloš je dobar čovek, ali on je agresivan, tako pukao i tako da... Kad je mene Čelik uopšte video na hemiji? Kad su mi ono imali interakciju gde on se tu video, ja sam agresivan, nismo imali problem. Kod mene je jedino ono što sam ti rekao, kao svakom Srbinu, sve je lepo, sve je okej, dok nešto ne uradiš da ga otiraš u pičku materinu. E sad kad ga otiraš nekog tako, molim te, nemoj ovo da izbrišeš cenzura. Ne, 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 ne. Ovaj klip će u fulu ići i nema razloga da se nešto briše, jer je to tvoje svedočenje koje si potkrepio nekim ovde nama svima dokazima. Još jedna stvar za sve gledovce, moram se nadovežem i da se uključim. Ja sam na insistiranje Miloševo, kada je čuo klip koji sam radio sa Čelikom, on je odreagovao, Miloš je odreagovao kako je odreagovao, i onda sam ja želeo da se oni pomere, međutim to nije dolazilo u obzir zbog svega ovoga što sada čujete. Ja sam onda želeo da napravimo jedan intervju u troje, da jednostavno se suočimo, ja da budem nezavisna neka strana koja će na neki način
naći neko ili mirno rješenje ili da se taj sukob ozvaniči do kraja i da se to završi sa svim tim. I onda sam pitao prvo Miloša da li je za. Miloš je rekao, naravno, ja jedva čekam taj moment, pozovi ga i predoči mu sve ovo, poslije ću o tome da kažem, predoči mu sve ovo i kaže, javi mi odmah šta je rekao, kad i gdje da budem. I ja onda šaljem Petru. Petre, Miloš želi da razgovara o svemu otvoreno, ali nema želje da se miri, već da se taj sukob reši i da se pokaže ko je u pravu, ko nije. Odgovor koji sam dobio, evo upravo je Miloš i rekao pre, bio je sljedeći. Lepomire, ja sa Milošem ne želim biti u emisiji zajedno, zato što je on agresivan i dogod je na drogama, mislići na steroide valjda, ja ne mogu da garantujem, ne može niko da mi garantuje bezbednost i on je neuračunljiv i tako dalje. Da ne bude, samo molim vas da ne bude ovdje u ovom trenutku sada neka pristrasna strana. Ja sam imao najbolje namere, komunicirao, prenosio, meni uopšte nije cilj ovdje u ovom intervju da bilo šta rasplamsavamo, jer je ovo jednostavno, gori ova vatra, gori već godinama. I ako već tako, evo, Miloš je rade volje bio da odvoji vrijeme od sebe i svojih klijenata i da jednom zapečatira ovu priču, a ja opet sad kažem, ukoliko Petar Čelik i ovdje javno, da ne bude da sam ja pristrasan i da sam ja ovo radio samo zbog Miloša i držim njegovu stranu, evo, pozivam i ja. Posle ovoga, ako Petar Čelik želi da demantuje bilo šta sa činjenicama i da nam pokaže neke druge stvari ili kaže, ali bez onih priča da je neko peder, prostitutka, ovo, ono, jer to ne možemo da dokažemo. Ako možemo, neka iznese papire, slike, videoklipove, dokaze i opet i to ću da emitujem. A zaista, kada neko to kaže tek tako, a ne može da kaže, evo, muscle memory, dat kam, evo, ovo, evo, ono, dajte da nađemo. Znači, bez dokaza priča neće ići na mojim klipovima, a ono kao što je s dokazom. I onda pozivam sad Petra Čelika, ako želi slobodno, ja sam tu za njega. Ja i dalje njega smatram velikim šampionom, sportistom i začetnikom bodybuildingera u Srbiji. Evo, pred Milošem kažem ovdje. Za mene će to i dalje biti, ali s druge strane, opet nisam mogao da ostavim da Miloš jednostavno ne objasni ovo i ne kaže svoju priču. Da, ja se slažem s tobom da je on začetnik. Mislim, to sigurno ne može niko da opori. Zato sam ti to i rekao ona na aerodromu. Vjerovatno da nije bilo njega, ne bi ni ja možda bio toliko zainteresovan za ovaj sport. Znači, tu je on uticao, znači moje ta takmičenja i sve to prema tome. I kažem, i ne samo na Spensu što je napravio takmičenje, ono u Beogradu neko naba ili vaba, zaborio sam, 85. gde je Tim Beltman pobedio. Sve ukupno, onda je Blagojević bio drugi Jeff Kingu i tu je Blagojević bio isto nenormalno. Ja sam Tim Beltman pa pobedio na mom prvom profesionalnom takmičenju i tu sam se baš dobro pričao. On mi je isto kao kako je to bilo veliko takmičenje na visokom nivou. Tako da dam priznanje čovjeku za nešto, bio je u mogućnosti da pravi ta takmičenje. Zašto je to prekinuo, ne znam. Tu mu je bilo nešto. Taj časopis, mislim, to je sramotno, mislim, njegov nivo literature, informacija, zanimljivosti, to je sve bilo katastrofa, ali eto, imao je i taj časopis. A sad je tu ova druga poenta što hoću da napravim. Znači, on je vama, svima u Jugoslaviji u to vreme i sad u Srbiji i sve to, pričao kako je dramatično o Miloševom zdravlju. Kako, eto, ja umirem. Ja umirem već od 2003. izgleda, znaš. Ja ne znam baš kako izgledam onako, rekao, ajde, da li prosječan 58 uskoro, izgleda ovako, da li može trenere kao ja i da vidi krvnu sliku koju ja imam, moj krvni pritisak i tako dalje. Ja stvarno znam, po njegovim informacijama ja ću da adaptam svakog momenta. Tako je počeo da počinje, pošto se nisam uplašio na njegove pretnje u suđenju. Pa sam mu rekao, slobodno ti mene ocrni kako hoćeš. Pa me ocrnio da sam i peder, i prostitutka, i Bog te pita šta. Mislim, i još neke određene gadosti, tako da, evo, da ljudi shvate. Znači, on je tebi išao
u te detalje da kaže da moja ćerka u stvari nije moja ćerka. Se zamisli ti džubreta takog koji će da ide, kažem, nađi sve najgore moguće što možeš nekog da ubodeš, pa izbaci ja to na vidu. Ja sad moram da te prekinem, ovaj detalj ja nisam pustio u mom klipu koji je bio. Znam da nisi. Nisam pustio iz prosto ljudskih razloga i velikog poštovanja koje imam prema Milošu, da. A iz druge strane mislim da to nije razgovor i ne. Nije priča za jednog sportistu kogod kakav daje i šta god daje i to ne zaslužuje da ide u etar. I s te strane ja sam ti se izvinuo. Kada sam video da nema mogućnosti za vaše pomirenje, ti si mi rekao, ja znam Petra, on je sigurno još nešto tebi rekao, a pretpostavljam, znajući te da ti nisi to hteo da mi kažeš. Ja kažem, moram da ti priznam, ne mogu da te lažem, ti, ja i ti se znamo, ja tebe gledam i dan danas kao idola i pred tobom mogu da ćutim i da spustim glavu, rekao, moram da ti kažem, jeste. I ti kažeš, reci, ja šta još mogu da čujem, ništa me više neće iznenaditi. Ja sam tada tebi to rekao i evo javno sad da kažem, ne znam, jednostavno, sad, ali, žao mi je što sam i tebe tada ne slagao, ne. Nego prećutao sam ti da ublažim tu priču, da njegovu ublažiš. I vašu, a u nadi da ćeš ti možda popustiti. I onda sam se našao i pred tobom crn, jer sam te na neki način ne prevario, nego možda sam prećutao. Da, ali viš, ti si u dobroj namjeri, međutim, da ja tebi kažem i sad svima ovima koji te ovo slušaju, znači meni je već do ovdje od njegovih tih priča. Sad, koji je to karakter koji će se spustiti tako da ti sad kaže, pazi, njegova ćerka nije njegova, pazi. Pošto sam već i pukao od hemije, i prostitutka, i peder, i u duševnoj bolnici, i umirem, i onda sam, druga stvar, steroid dealer, pazi, on je na jednoj od tih emisija rekao kako sam ja imao problema sa distribucijom steroida, kako sam prodavao steroide. To ti opet se vraćam na ono što je moj otac rekao, neko ko te osudio za nešto što ti nikad nije ni palo na pamet. Ja sam javna ličnost, ja da sam htjela da prodajem steroide, ja bih bio multimilioner. Ja nađi jednu osobu na svetu, evo sad svi slušaju, kome sam ja prodao jednu tabletu ili jednu ampulu. Nikad u životu. Dok je čelik prodavao sve i svašta, ujedno je one istekle, što sam ti rekao, što je meni poklonio, eto, jel? Znači, on je i prodavac toga. I onda je davao mladima, pa i uništavao njihove organizme. A sad je sve to lepo zapakovo upravo. On je čist, on je neutralan i naturalan, a ja sam zloća koji priča otvoreno i huška mladiće da uzimaju. Pazi, ima i puno, verovatno je par i sam Petar Čelik naći neke te omladince da mi piše, ja imam 17 godina, šta bi trebao da uzimam? Ja mu kažem sladoled, što drugo. Mislim, tih stvari, imaš određene stvari, što sam ja pričao, da ne pričam sad opet, to je možda tema neke druge emisije, radit ću o tome, ali znači Čelik mene predstavlja kao da sad ja tu promovišem za mlade i oni umiru i stradaju i tako dalje, sam da me bude, a eto, on je cijelog života naturalan, on je ovo, on je ono. Znači, karakter koji sam, nadam se, sad malo objasnio svima vama, a svi koji se ne slažete, evo, pomozite Petru, pošto on kaže da ima hiljade i hiljade slika u njegovoj arhivi. Ne znam kad će mu biti vreme da ih objavi, jer, eto, mi svi i sada u socijalnim mrežama ja stavljam sliku svaki dan, 5 slika. Da, ti imaš onu varijantu, staviš jedan u nekoliko, u jednoj slici nekoliko, to sam video baš često radim. Ja, mislim, zašto sve te ljubitelje sporta i tako dalje, pazi, ja volim da vidim sliku. Ja bih volio da vidim sliku njegovu kad se takmičio 70. godina. Ja bih volio da vidim njega sa Jankom Rudmanom, što uvijek priče kako je pobedio Janka Rudmana i ne znam koga. Dajde da vidimo. Vidimo da se stvarno bio bolji. Pošto čovek koji je, kako se, notorious, znači non stop laže. On više gubi vid realnosti. On je počeo da veruje te stvari. A sad, Petre, pošto si počeo da veruješ i počeo si da stavljaš, da printuješ te neke rezultate, pa su objavljeni već ovdje na internetu, sve laži što se mogu proveriti.
IBB prokup i tako ne, ovaj Volkup i tako dalje. Znači, sad je na tebi da ti namjerno meni da dokažeš. I ja sam pitao Bakice, evo ima jedna ljudana, Bakice, molim te, nađi neke slike, nađi neki video. Jedino što možda nađeš je on sam, dedica, pozira na bini i dobija pehar. Zato kažem i ti, Lepomire, da ne uzimaš moju stranu, ti njega zoveš legendom našeg sporta, ok, može da bude začetnik našeg pokreta bodybuildinga, tu je imao neke influence, ali takmičarski, on nikad ništa nije pobedio, dok nije postao matori dedica i onda kao matori dedica, pazi, umjesto da uživa u životu i da radi, on sad tu drži dijetu, ledenu dijetu uz njegovog kuvanog osjeća, uzima diuretike, jel, pošto nisu steroidi, izlazi na te bine, dobija te plastične pehare i evo, desetak je pobedio ovdje, dvadesetak je pobedio tamo. Jel 10, 11, 12, 15? Jel možda staviš slike 85. i da ti se svi divimo i da te svi poštujemo za tvoje dostignuće? Pa, ovako, moje viđenje cele te priče jeste da Petar zaista je imao jednu impozantnu eru u našim životima i zaista je začetnik bodybuilding kulture u Jugoslaviji, SFRJ. Samim tim medijski jako dobro propraćen i čovjek za koga su mnogi ljudi čuli, jer se on angažovao i bavio na tome. Što se tiče takmičenja, imao je svojih zapaženih rezultata u toj amaterskoj konkurenciji. To je sad moje viđenje, htjelo nekom da se svidi ili ne. Ja ga jako poštujem zbog toga. Čekaj, što si rekao, imao je zapažena... zapaženih rezultata u toj nekoj amaterskoj konkurenciji. U kojoj? Na amaterskim takmičenjima različitih federacija. Čekaj, evo ti ga moment. Znači, ti uopšteno pričaš ono što ti on prodao priču. Koje amatersko takmičenje ćeš da napineš, 72. ovo, 73. ono? Ajde, zato sam ti rekao, ti pričaš ono što si čuo što ti je servirano i što kaže, on je propraćen na medijima, pa to što njega zovu na... te intervjue, pošto, eto, pročitali su 20 puta prvak sveta, mislim, ne znam, evropski prvak, ovo, ono, to su oni pročitali negde, pošto je on to njima servirao. Ali evo ti kao pratilac bodybuildinga kažeš, evo sad si ti predamnom i svima rekao, on je imao zapažena... Pa rekao sam, u različitim federacijama, da se razumije. U kojim? Pa ima ona IBFF, VFF, znači neke federacije koje nisu IFBB. Okej, izvadi, evo i sada. Ali nema to, te federacije nemaju... Sada ti možeš na kraju ovog intervjua da postaviš tamo sve te tabele od njegovih takmičenja IBFF, whatever, SLB, Lidje i tako to, jer on jedino što je postizao je kao matorac. Ono kad, pazi, to već nije kategorija takmičara. To su oni penzioneri koji ajde sebi malo nakon neku zanimaciju, ovo ono, i da leče te komplekse. Pazi, ti mi kažeš neko zapaženo, amatersko, internacionalno takmičenje, neki rezultat. Deda preko 60 godina pobedio tri druge dedice, bez nogu i ruku i šta ja znam. Slažem se sa tom to što pričaš, ali eto, nažalost je tako i pobedio je tako baš kako i ti kažeš. Da li to neko vredno ili nevredno je, to je druga stvar. Ne. Ali onda treba da, ti si reporter, i onda treba da formulišeš ovako, sad ću ti ja na srpskom reci. Deda Čelik je uspeo značajne evropske internacionalne rezultate u kategoriji dedica, na seoskom prvenstvu negde u Italiji. To je onda prilično korektno, to je ono što je tačno. Stvarno. I tu je pobedio 10 puta. Ali znaš šta ću ja da uradim ipak? Ipak ću da te poslušam i nisam ja tu mero da vam sud i ja sam na neki način rekao ono što ja mislim, ali daću
ekskluzivno pravom trenutku da ako Petar Čelik želi da izađe sa slikama i ako da. Petar Čelik želi da izađe sa oficijalnim rezultatima, da ga posetim, nije mi daleko Novi Sad, i da kažemo, evo sada, specijalan pozdrav za Miloša Šarčeva u Ameriku, i evo ti rezultati, evo crno na belo. Tako da je Petar Čelik pozvan u to. To mene jako zanima, znaš. Pa da, da, ba, evo, specijalno zbog tebe. Ja znam da i mnoge to zanima sada, pošto si ti načeo ovu priču, jer niko da. Nikada nije začeprkao u to što Petar priča. Evo, bilo ko koji sluša, nekomu, evo, znači, bit će, objavit ćeš ovo na tvom YouTube kanalu da. I ispod će biti, ovaj, da može bilo ko što, bilo šta da kaže. Ima neki Samurai Jack, naravno, i vjerovatno je Čelik sam, koji se predstavlja kao on, što uvijek mene napada, njega brani. Ja kažem, slobodno, evo, Samurai Jack ili bilo koji drugi, nađete, evo, ja vam sad dajem priliku, ovaj, začepite mi usta. Pokažite koga je Čelik pobedio. Znači da, Čelik ima ovdje kad klikneš, pobedio je tu jednu petoricu, šestoricu nekih takmičara, ček sam da vidim. Ali to će ti biti, znači, ne Brian Buchanan i Charles Claremont i tako dalje, što je ovaj... Ja moram da kažem, pre nego što ti tražiš, ti si se, da? Miloše, moj dragi, pripremio za ovo kao da idemo da sudimo ne. Čovjeka na smrtnu kaznu. Kurim ti se, pazi ovako. Ja znači, sam... ako ikad mi zatreba advokat, neću onog našeg advokata da angažujem, nego tebe. Daleko bilo, slušaj. Kako slušaj. Se zove naš advokat, ja sam, naš drug? Da ga pozdravimo. Ja sam zadnja tri dana imao podcaste sa John Romanom, sa Rich Kasparijem, juče sam bio s kim. I sad posle toga kaša. Imaš, posle mene danas imaš i dalje. Danas imamo u jedan sat. Nemam ja vremena za to, ali ovo kada je ono se desio kad sam vidio tvoj intervju i rekao dobro, ajde sad. A morao si da ispratiš, taj ljudi intervju, taj je zagolico. Ono i sečke, šta on priča, gadosti o meni, pazi, na svim tim medijama gde on ide, on tu, znači pozovu ga kao legendu našeg sporta, pošto su oni čuli da je on legenda, pošto eto i ti isto ga nazoveš legenda, koji je legendarni takmičar, okej? Okay? 20 puta svjetski prvak, pazi, ovaj voditelj nema pojma, samo je to čuo, to mu pročita i sad to već izgleda super. A i ovi koji su pored njega, sad se stvarno ne znaju, pa mu se divi, rekao, evo ti stvarno, eto, čuli smo. E, svako je čuo za Petra Čelika, on je ono... Radio čovjek na marketingu, Miloše. Dok si ti gurao tegove po Americi i išao tamo po plaži, slikao se s onim dobrim ribama, čovjek je ovdje radio na marketingu. Moraš ti to da priznaš. Jeste, svakamu čast. E, vidiš. Je, Petar. Ej, pazi, nije jednostavno da se proturiš u javnost kao što on jeste. Znači, on je pričao i spričao perfektno. On kao moja ova bivša žena, mislim, stvarno, vjerojatno su imali neke kontakte. Znači, slože priču, jebate. Vidi, i... preko žene mogu da se osveti. E, slušaj, evo ga, Petar Čelik, koga je pobedio? Bruno Cavaglian, Vincenzo Lotito, Martin Yates Brown, Francesco Noncino, Dion Finland. Si ikad čuo za bilo kog? Nisam, su, nisam čuo, ali ima dosta ljudi, Miloše. Dedice 65 plus godina. Ok, o tome pričamo. Znači, kada si već rekao, ajde, Čelik je naša legenda koja je pravio neke rezultate, zato ti ja sad i kažem, i svi koji slušate, ja bih jako volao da vi mene demantujete, da mi pokažete, jer ja u jedno vreme sam čak htio da pokažem mom Čaletu, koji je rekao, je on evropski prvak? Pa rekao, kako to da nigde nema nikakvih informacija o evropskom prvenstvu? Pa ima, evo, u časopisu nekom, i ja pokažem ovu sliku, a ona ti piše gastarbajter, gastarbajter, s kim se takmičio? Sa gastarbajterima. Ne, evropsko prvenstvo, mislim, zato, do sada, nadam se, šta sam ja htio da prikažem. Prvo da je lažov kompletan, drugo da je u mom našem ovom tako, ispadu. I taj bi se rekao, neću ja da se vraćam šta je bilo, šta nije bilo, ako Miloš može da pregora preko toga ovo ono. Baš tako, mi je rekao i baš zato sam ja. Da, da sam, da te zovem iz nekog
Los Angeles, bio sam s nekim pederom, ne znam koliko dugo, i zovem te sat vremena telefonom što sigurno neko treba da plati, tako sam mi objasnio. I onda to za moju cerkicu, pa onda sve ove druge gadosti. Znači, on to priča. Priča svima vama da ja umiram. Čekaj, ja mislim, da se razumemo, ja mislim, nije to samo slučajno... meni pričao. To je, ova priča datira u svakom i pre mene. Ja tako? Da ne bude da je to bilo samo kod mene. Sigurno. A zato, da li ja treba da odreagujem ili ne? Pošto, evo, nisam ovih godina sve baš me briga. Pazi, lava ne zanima šta ovce priča. To je uvek tako bilo. Znači, nekoga, još on tu ovako nešto pominje, jao, Miloš ako sluša, on bi trebao da zna kao, ovaj, to bi mu bilo dovoljno da, eto, ipak on je postigao veće rezultate od mene. Stvarno? Pa ja, evo, sam baš htio da poredim tvoje i moje rezultate. Znači, nema nikakvog poređenja. Poređenje, ovaj, šta je ko doprinao u bodybuildingu kao nutricionizam, trening, preparacija za takmičenje i tako dalje. Koga je on trenirao, koga sam ja trenirao. Da li je nešto on inventirao? Ja imam i hiperemiju, pre, intra, post-workout, gigantske serije, učestvao sam u kretinu, kada je bilo inicijalno inzulin, kao što sami znate, bio sam na projektu Svetski rekord sa Balko laboratorijom. Mislim, hvalite me u ustavljicu gospodarati. Znači, ja nikad to nisam radio. Čelik je upravo takav. I onda, što kažeš, popularni je u medijima. Pošto kod nas u medijima ljudima treba neka informacija, a sad su čuli, eto, naš Petar Čelik. Mislim, prezime mu je super. To moram da kažem, stvarno, nije mogu da izabere bolje prezime. Je šarena laža, to treba da svi znate do sada, i izuzetno pokvaren čovjek. Ja mislim da smo na ovaj način sa tvoje tačke gledišta prvi put do kraja raščivijali sve ono i na neki način rešili tu dugo prožimanu priču svađe između Čelika i Šarčeva ili ti obrnuto. Na neki način smo uspjeli da i s jedne strane čujemo priču, ali po prvi put punu tvoju istinu i punu verziju svih događaja i tvoje gledanje i tvoj stav na to. Sada, ovom prilikom, još jednom treći put pozivam Čelika, ako želi da demant ovoga, da kaže nešto, ja ću odmah otići do njega i napraviti isto takav intervju sa njim i pustiti ga da sve kaže što ima, jer više nema ovdje zadrški, i posle toga želim da svako od vas sudi na način koji misli da treba, koji je kakav i šta je kakav. Jednostavno, i Miloš i Čelik imaju mjesto u sistemu i jednostavno imaju velike zasluge za sport. Što se tiče, i Čelik je sam priznao i rekao da ne bude da ja pričam, i da hvali Miloša, da je jednostavno Miloš najveće rezultate napravio i jednostavno još uvijek niko nije stigao sa balkanskih prostora. Nisam, nasirao sam Bati u radiju. Osim, sad sam teo da kažem, osim da ne zaboravim, mnogo pitanja je došlo, pitaj Miloša za Nasera, šta misli za Nasera i tako dalje, ali sada nećemo da to odgovorimo. Ja ću samo da spomenem da sam prošli put na aerodromu zaboravio Nasera, koji je polu Srbin, odnosno Jugosloven ili kako već. Majka mu je kako već... iz Novog Pazara, da. Iz Novog Pazara. Dobro, nije Srbin, ali eto, pod jugoslovenskom zastavom se takmičio. To ćeš nam ti više reći o njemu u nekom narednom intervju. Jako rado. Ja sam... ljudi misle da imam nešto protiv Nasera. Ne, tamo posla. Nikad on je, on je malo ružno izašao na kraju. Nešto, to ću ja isto objasniti. Mislim, on je meni jako drag. Mi smo se takmičili, trenirali zajedno. On mi je bio i trening partner. Ja sam nas spremao za takmičenje. Putovali smo. Izuzetno inteligentan, jako obrazovan, super bodybuilder. Mislim, disciplina kako nema. 100% je pobedio 97. To sam teo da pitam. Šta misliš, uživo si bio tu? Da. To je isto ono Mickey Mouse i Arnold. Mislim,
Dorijana su dali. Što su Dorijanu dali? Zbog leđa da, samo? Da, to smo dali. Ja, mislim, objasnili smo mu da je ovo vreme da se povuče, da ćemo još jednu titulu, pa onda da se povuče. On je kao nasred, vjerovatno mislim, dobro, moći će ovaj 98. To tako malo nas su kompromitovali. 97. Nasred Alsambari je pobedio Dorijana, ono što kažu, sa rukama dole, hands down. To ne kažem ja, nego pazi, to kažu Flex Wheeler, Sean Ray, Kevin Levroni i svi drugi. Da. Mislim, to je bilo svima jasno. Nažalost, nije pobedio. Ja, je ga to dosta sputao ja u karijeri posle. Ja imam jako dobru memoriju od Nasera. Pazi, on je bio kod mene u kući 20 puta, ja sam bio kod njega 10 puta. Mislim, ja sam upoznao njegovu mamu, on je upoznao moju familiju, tako da sve to, nešto što se ružno desilo na kraju, mislim, i to može da se objasni, ja nemam problema. Znaš da nemam dlaka na jeziku. Ali da se vratim, za Nasera ćemo možda drugi put pričati, da samo vratim za Petra, evo da kažem, i ja se nadam da će Petar uspeti da eto, se javi i da me demantuje i da se uključi u konverzaciju. Rekao je da, eto, boji se mene agresivce, jel? Ja ovako pričam, pošto sam ja emotivan. Znači, ja kada ovo pričam, ne mogu ja da budem saležen. Ali ja mislim da bi ja mogao da ga odbranim od tebe da je došlo do tog sukoba. Da, iako bi mu ja razvalio jednu roditeljsku drage volje, ali pošto je zaslužio šamačin, jel? Ne, nećemo to. On se žali da ga Denis Mali udario i nije mogao na takmičenje da ide, ali opet je otišao i pobedio. Sad kad bi ga ti udario, posle bi možda ne odgovarao, ne Bože. Ne bi ga nikad udario, ja sam ti to i rekao. Nikad ga ne bi udario, nema šanse. Ali kažem, zaslužio je jednu roditeljsku, jel? To je zaslužio. A svaki Srbin koji je čuo ovu sad priču, da je na mom mestu, on bi otišao tamo i linčovao ga. To se zna. Jel, ovo što je on radi... Zbog mentaliteta i temperamenta, kažeš? Naravno. Da li to ima nekakve veze sa hemijom? Ja razumem da si ti rekao meni da ja, Miloše, kad sam ja na hemiji, ja sam drugi čovjek. Pazi, ja sam to tebi lično rekao, da ne bude da pričamo ja negde. Znači to ide njemu u prilog. Ja ti kažem, karakter se ne može promeniti sa hemijom. Ti, ako si ovo, ja sam, možda imam ono, kraći fuse, ono što kaže. Kraći fitilj, ja isto. Da, ali fitilj koji će se inicirati sa šibicama. I sad neko treba da upali šibice. Znači, svima ću da budem dobar i prijatan i prijateljski raspoložen, dok nešto ne urade, da se ono reka jebote kakvog ovo smisla ima. E onda ti nešto tu kažeš. A ja sad, pošto kažem, nemam dlake na jeziku, mislim, su ti agresivan. Pa mislim, koji naš Srbin ne bi bio agresivan da ti sad čovjek kaže ovako, ej, bio si u duševnoj bolnici, bio si muška prostitutka, pedar i tako dalje. Ja? Ko bi sad tu kaže, pa da, ja sam. Hvala ti što si me podsjetio. Jo, Miloše, pa ovaj razgovor sam s tobom trebao da vodim uživo, negdje da te zagrlim lepo. Toko si mi prijatnih energije preno i raspoloženje popravio večeras. A prije svega da kažem, evo, gledocima, Miloš, u posljednje vrijeme jako se okrenuo svojim korenima i meni je drago što vidim na njegovim grudima ovu majicu. Vidite, 15-ica, to je 1 plus 5, 6. Sigurno Jokićev srećan broj 6, Jokić MVP. Prvo, nešto je Srbin, drugo, što priča srpskim jezikom. Trebaju svi da budu ponosni iz okoline, iz Balkana, jer smo i mi bili ponosni čak i kad je Hrvatska bila druga na svetskom prvenstvu. Svi, jer kako to gledaju ljudi, ovdje malo više ima podela, ali kad se ode gore, preko, u Ameriku, u Evropu, bilo koji grad, ja znam sad i Đoković kad je uzeo Grand Slam, ponovo u Parizu, mnogo Hrvata je delilo njegovu sliku i tako dalje, to se baš ne gleda. Ali kad smo mi ovdje među sobom, tu onda vlada ta tenzija i šta nam imaš reći o tome? Ja ti mogu kazati da sam ja rođen Jugosloven. Dobro. Jugosloven, pazi. I majka i otac u to vrijeme kada je bila na cenzus, kako se kaže, potpisao, ja sam Jugosloven. I kao Jugosloven sam i se takmičio svih ovih godina. Naravno,
Pa se sad promijenio, pošto moraš da se predališ, ja sam Srbin naravno, ali ja sve... Drago mi je što to čujem, da od Jugoslovena imam velikog Srbina. Da, ali pazi, ja volim sve jugoslovenske nacije s to vreme. Ja sam prijatelj, sigurno je obožavam puno Hrvata. Mislim, za mene ta nacionalnost nikad ništa nije značila. Dobar čovjek je dobar čovjek, a mi smo bili zajedno. Mi smo bili zajedno i možemo opet biti zajedno prijateljski. Pazi, ne samo jugoslovenske stare nacije, nego ceo svet treba da bude zajedno. Da bude prijateljstvo, da bude sloga, da bude nešto da jedan drugom pomogne, a ne ove svađe. Evo, recimo sad sam ja ispao velika svađa sa ne. Ja samo sam hteo da posle svih ovih godina iskoristim moment da predstavim Čerika u svetlu u kojem zaslužuje da ga ljudi vide. Da će meni to neko verovati? Da li misle oni da ja imam tako bujnu maštu da ja sad ovo sve mogu da izmislim i ovako na brzinu? Pazi, ovo je nepripremljeno. Ti kažeš, Miloše, pripremio si se ovde, imam nešto na kompjuteru. Ja sam ono, to veče, pogledam možda 20 minuta da samo nađem, evo, da nađem šta piše u Čeliku. I to sam našao. Da ja imam vremena da se time bavim. Ja bi ono što kažu Čeliku probušio još jednu rupu na drugoj strani, znaš. Pa nije valjda došlo, dovoljno si ga izbušio danas, veruj mi, ovim činjenicama i faktima. Međutim, moram nešto ti kažem, vidi ovo. Kad smo ono dopisivali se i kad sam ja slao Čeliku to što si ti rekao, u nadi da ćemo ga pridobiti, mislim nećemo ga, da ćemo dobiti sagovornika i da ne bude ovo da je kažemo jedan dijalog između nas dvoje, a gdje trećeg nema da se brani. Ja sam nepristrasan. On je meni rekao ovako, poslao mi je diplomu sa DIF-a, gdje je on zaista završio fakultet fizičkog obrazovanja u Novom Sadu i sportski stručnjak. I onda mi je rekao, Miloš što kaže, on to kaže, on je, kaže, nema ni fakultet završen i on je neki, kaže, tamo priučeni trener i sve ostalo. Ja sam stručnjak i na osnovu toga, ja što sam vidio crno na belo i isto moram da kažem ljudima, on zaista ima diplomu za trenera, za stručnjaka fizičkog obrazovanja. To je neminovno, ne profesor. Čekaj, koliko ima difovaca koji su završili? Koliko hiljada ili stotina hiljada difovaca ima? Pa svake godine završi, Miloše, 500 ljudi koji su difovci. I oni su velike stručnjaci. Slušaj, mene, znači, prvo sam te pitao koje godine je on završio DIF. Je to ono, kako se to kaže, kad ti neko pokloni. Pazi, mene su poklonjali toliko i toliko tih diploma ESSA, NSCA, italijanska Academy di Bodybuilding od dr. Massimo Spatinija. Ja sve te imam diplome. Šta mi to znači? Šta bi meni značila diploma sa DIF-a ili bilo koji DIF-ovac? Šta je on sad stručnjak u bodybuildingu? Viša škola za sportske trenere Beograd. Ja. Dodeljuje zvanje profesor. Difovaca, šta misliš koliko je mene difovaca? Strength coaches, strength and conditioning, doktora platilo za konsultacije. Pa ja verujem da je puno, ali ja sad samo hoću da nešto kažem, evo da ne bude, to sam dobio od njega. Ja nisam završio, ja sam išao na prehrambenu tehnologiju, i 87. kad sam imao priliku da šmugnem u Ameriku, naravno da nije bilo ni pitanje. U to vreme su moji roditelji mi, ne, sad čekaj, završi fakultet. Ja sad ti vi sam. Da sam ostao u zemlji da završim prehrambenu tehnologiju kao fakultet, gdje bi mi život bio? Znači, mi sami pravimo te izbore. Da, eto, vidiš, Čarik me tu uhvatio. Ne, nije te uhvatio. On je diplomirani stručnjak. Čega? Evo, kad god hoće, evo, nek to bude emisije. Ako neće da priča, pošto neće moći da odgovori na ovo, jedino će moći nekim drugim lažima koje bi opet ja tražio da on dokaže. Ali eto, ako hoće da imamo stručnu emisiju, da pričamo o bilo kom aspektu treninga,
fiziologija sporta, farmakologije, nutricionizma, sportske suplementacije, šta god hoćeš. Kineziologije. Ja bih volao da budem u toj emisiji, meni bi to najviše značilo da nauči malo, a možda bi mogu i ja nešto da kažem. Nisam čuo jednu pametnu stvar do sada. A kako? Ja nisam čuo jednu pametnu stvar od Petra. Pa to kažem da čujemo i nešto pametno, ja da naučim pod broj 1, a pod broj 2 od obojice, a pod broj 2 možda i nešto da kažem, možda znam, a pod broj 3 najbitnije što će ljudi koji gledaju ovo da nauče mnogo, imaju jedan besplatan čas. To bi zaista bila dobra ideja ako bi Petar Čelik mogao da prihvati ovaj poziv, debata, ja ću odmah sad potpisati da prihvatam, pa makar i izgubio. Da se takmičimo nas trojica u toj disciplini. U čemu? Pa eto da, u debati o ishrani, treningu, debati, suplementaciji, farmakologiji, okay. Preparation za competition, da vidimo eto ko šta koliko zna. Mnogo ljudi bi moglo da nauči iz toga. Sigurno. A? Jel tako? Sigurno. Ja prvi bi naučio. Ja sam se stavio na raspolaganje svima već dosta dugo, kao što znaš, bio sam i na Instagram live-u. Razlika između mene i Petra, jel on prilaze svim tim medijima, kažem da je 20 puta prvak i onda ga pozovu kao gosta. Ja nikad nikog nisam zvao, ej, pozovi me na emisiju, uradi podcast, daj intervju, YouTube, ovo ono, ako me neko pozove, ja se odizovem. Znači, tako je to bilo. Ono, tebi sam rekao, drag si mi prijatelj, videli smo se ono na moment u Beogradu posle Balkan Infa, pa sam ti obećao, rekao da ako ništa drugo, stvarno sam u nedostatku vremena, ajde bar ćemo na aerodromu to uraditi i uradili smo. Evo sada, koliko da pričamo, već 2 sata, pričao bi ja još 2. Hvala, prvo, da ne bude cenzura, da sad ova emisija bude sat vremena, pošto smo pričali 2. Da. Nemoj nešto da mi preskočiš. Ne, vidi, ova emisija je bukvalno posvećena našem odnosu, ali najviše posvećena završetku jednog sukoba, mišljenja da kažemo, iznošenju na videlo celokupnog događaja u prošlosti bodybuildinga u Srbiji i Jugoslaviji i rešavanju tog, da kažemo, sukoba između vas dvojice. Nigde ovde nemamo neki, da kažemo, karakter emisije da je edukativan, jer ovde ljudi ne mogu nešto mnogo da nauče, nažalost. Ovo je čisto, da kažemo, nešto što će zatvoriti jednu priču, jedan chapter, poglavlje, a nadam se, ukoliko Čelik prihvati, otvoriti jedno novo poglavlje gde ćemo pričati da ljudi mogu nešto da nauče, jer da ne bude da pričamo samo crno. I kad sam bio kod njega, on je samo pričao loše i onda je rekao, znaš, Lepomire, mislim da je u redu da sledeći put nešto pričamo više o ishrani, treningu, suplementima. Ja sam rekao, naravno. I onda sam ga pitao, kad snimamo, on je rekao, znaš šta, sad malo pravimo pauzu pa ćemo da vidimo. Ne znam u čemu je bio tu problem. Problem je u njegovim manipulacijama i kad si rekao da hoćeš opet uradiš nešto s njim, kaže ne može, sad hoće sa ćerkom. U ovom momentu ja se stavljam na raspolaganje da budem intervjuisan od njegove ćerke takođe. Prema tome da Petar prvo imaš ono, i moj poziv za, kako se kaže, da demantuješ sve ovo. Svaka čast na ovome, svaka čast na ovome. Da, prema tome, ako imaš neke podatke, bilo bi lepo da ih izlažiš. Tako da ja sam spreman za sve to. Mislim, sramota je šta si uradio. Ja sam dao priliku još odavno da se promeniš. Ti nastavljaš, ja sad, pošto nisam gledao, a sad vidim jedno 10 emisija, ti uvek mene možeš da pomeneš u nekom lošem svetlu. Ja sad nisam htio da stavim u loše svetlo, ja sam te sad samo stavio na svetlo, da obasjam ljudima da vide ko je Petar Čelik. Hoćemo li ovim, Miloše, sa tvoje strane, da, s tvoje strane, pitam ovako sa tebe lično, nevezano za ljude, i hoćemo li s ovom pričom zatvoriti ovu knjigu prozivanja, odnosno rekla kazala, osim ako Petar Čelik ne pristane na dvoboj, na intervju. Naravno. Ja mislim da je ovde red
po pravoslavlju, po hrišćanstvu, po svemu, vidio sam malo pre, pre nego smo počeli da snimamo, držiš jednu knjigu tamo, ovaj, jako lepu, imam i ja tebi jednu da pokažem. Evo, čekaj da vidiš. A, ti imaš evanđelje, a ja imam ovdje Bibliju. Sve to pisao. E, nisam Bibliju, imam drugačiju Bibliju, ali ovo je... Evo, ali ne vidjeti u klipu, sad ne vidiš. Znači, ne znam ja, ovaj, da smo završili ovaj, kako se kaže, chapter, ovaj, pošto ja sam sad i dao čeliku da odgovori, ako hoće da odgovori, naravno, pošto vjerovatno neće imati šta da odgovori, ili će reći, neće ja time da se bakcem, jel, nema ja što šta da kažem, onda će vjerovatno biti završeno. Meni je samo ono ovaj, da ipak ispričam, pošto par ljudi na YouTube-u, kao što vidiš, pa daj kaži o čemu reč, pa hoće izjasni o čemu reč, pa rekao, evo, ovaj, gde je bolje nego na tvom kanalu, lepo mire, pošto hvala. Si, mislim, opet, hvala ti što si pokušao da nas ovaj, smiriš, ja, da nas pomiriš, to je lepo sa tvoje strane, ali onda kad sam ti posle rekao, kad razmisliš koje si gadosti od njega čuo za mene, ovaj, verovatno ti je to bilo dovoljno da ti je jasno da ne bi mi trebali da se mirimo. Ako on tako priča tebi i ko zna koliko drugih statina ljudi. Izvini, čudno je to kod njega. Evo ja ne znam i ja ću, evo sad da mu na ovaj način možda i poručim. Nije mi bilo jasno. U jednom trenutku vidim u njegovim očima, da ne mogu kažem tugu, ali nekako kao, znaš, vidim da je nekako onako, ne mogu da kažem da mi ga bilo žao, nego vidim da je čovjek iskreno, da hoće da se miri, a onda u drugom trenutku imamo prebačaj gdje on priča ovo, priča ono. I nikad nije mi bilo jasno šta je u stvari istina. Eto. Bipolaran. Ali evo, još jedna jako važna stvar. Sad opet da kažem sa moje strane. Znači, celog života sam ga otpoštovao, uradio sve za njega, nikad mu nisam naplatio. Znači, šta on loše o meni može da kaže? Sve to vreme od kako smo se upoznali. Znači, ja sam uradio usluge za uslugom. Besplatno. I kad je postao problem, šta? Nisam htio da pričam negativno o steroidima. Odmah je htio da me tuži. Onda me pocrneo sa svim tim pričama. Evo, ja već umiram i tako dalje. I ja sam ubeđen da će on da slavi, ako je, nadaj Bože, me sutra neko pregazi, ovo, eto, pobedio je. Jel, kao, jedna stvar što je pričao o Schwarzeneggeru, ovakav što je, on ne zna ništa o Schwarzeneggeru. Znači, nula. On se predstavlja kao neki poznavac, on vama priča kao kako on zna moj privatni život. On ne zna ništa. Ti znaš mnogo više o meni, Lepomire, nego on, garantovano. Da. Nego, ali on hoće tako da se stavi kao važna osoba koja ima sve te informacije i sad se priča o ovome, onome. Mislim, sramotno je da vam tako... Glupo je da se priča o privatnom životu. Sportista nema šta mnogo da priča i da se priča o njegovom privatnom životu. Po meni, o sportisti govore njegovi rezultati. Je li tako? Da, o sportisti, ali ovaj, o čoveku, ovaj, njegov karakter, za... To smo sad ustanovili da kao sportista nikad nije bio ni uspešan, a se predstavlja kao da jeste, a karakter je katastrofa. Dobro. Ja bih sada, pošto ja znam da imaš i mnogo još imamo posla. Za koliko ja imamo još koliko imamo? Nemam pojma, koliko je. Pogledaj, prošli smo 2 sata ukupno. Jesmo li? Jesmo. Eto, znači sad kad gledam, 12:20. Ja, za pola sata imamo ovaj sledeći... Ajde, još 15 minuta ćemo da te oduzmemo. Da, ovaj... da nam kažeš još kad, nešto kad ako imaš... Kad bude na YouTube, ono, kad izađe, hoću da vidim 2:15. Da ne bude ono seckanje, kao što si iseckao, ono loše reči što je ovaj čelik pričao meni, svaki da čast. Evo, Đole je pored mene i Đole. On je primio to... I ja ću da aminujem i to je nema šta, znači... Da, nema montiranja. Nema, ide surovo sve, ja i ovo moje vrtske, da što se okrećem i smeškam, možda ne bi trebalo da se smeškam na neke reči, ali zaista nisam mogao da se suzdržim, oprostite mi. Druga stvar, Miloše, taj pehar iza tebe, šta je to, Miloše? Vidim tamo neka lepa skulptura. Ovo? Da. To je moja, Nisam vidio nikad, vidim šta je to. A, znam tvoju tu pozu. Kako ne znam, bro. Pa gledao sam uz nju, uz onu pesmu Gladiators, kad poziraš, pa kad ide jedna ruka, pa druga ruka, pa bočno, od ozdo pa ustaneš onda gore. Da, ali ovo je bronza, ovaj tip je to napravio baš ono 90. I on je došao kod mene. Znaš kao u Matrixu,
kad ono ide 360 stepeni oko. I onda se, onda se skida. Da, on je slikao sve to, onda je uzeo moje proporcije i sve, i onda je kao napravio, iako je malo slago, napravio mu malo veće ruke. Ej, znaš šta imam ideju? Znaš šta imam ideju? Jednog dana kad još malo odradiš poslova kojih imaš i onda dođeš ovdje da organizujemo jedan Šarčev Classic Cup. Yes. Bilo bi dobro, jesi li razmišljao na tu temu? Već je tamo trebalo da se to organizuje. Pazi, ja se nikad ne namećem. U tome je stvar. Ja se ne namećem nikome ništa. Ono što ste rekli za te seminare i tako dalje, što mi je bilo čudno da, znači, u Beogradu sam, kao što znaš, bio sam u onoj teretani gdje sam te trenirao. Da. Znači, na raspolaganju svima oni dovode Mustafa Mohameda i poslije Marko Serula. Dok sam ja, znači, živim u Beogradu, rekao, ovo me stvarno nije jasno. Na svim tim takmičenima, na jednom sam se pojavio nenazvan. U stvari sam morao da kupim ulaznice, jel? I onda, kako su me vidjeli, ove neki iz federacije, rekao, jo, pa izgledaš tako loše, rekao, a šta, izgleda, pazi, znači, trebao sam da izgledam loše. Jel, to ti upravo to, kako su mene, vjerovatno, opisivali već godinama tamo, najjednostavnije, pukao od hemije. Šta to znači? Šta to znači pukao od hemije? Pa ništa. Pričalo godinama da sam prso od hemije prolupao, ali dobro, svako to možda sudi na svoj način. Ne možemo mi da pričamo u nečije, u tuđe ime. Svako vidi ovcu svojim očima. Da. E, inače, ovo je srpska kafa, pazi. Znači, srpska kafa, a ja popijem pola litre. Pola litre kafe tučeš na dan. Je, ba, mislim, stago se malo, ali ono, pola šolje od ove, znaš. Jer meni onako, naša kafa... Ko ti pravi kafu tu? To jako kratko traje, ovako ja to napravim ujutru i onda pijuckam ceo dan, znaš. Skuvaš, a? Da, ima srpska kafa. Sad sam ima ovdje internacionalni market i sve naše stvari, od Grand Cafe pa... Jesi onda, ti u Los Angelesu, gde si sada? Ne, u Las Vegasu. U Las Vegasu. Da. Pa, Las da. Vegas postaje epicentar za bodybuilding. Evo sreće, Hidetari je magični da otvori ovaj teretanu. Danas idem isto u 3 sata. Prvi put treniramo u toj teretani, pošto sad namestili su sprave. Super imaju sprave. Ima Flex Lewis otvorio, ima par drugih teretana. Tu je i Dennis Wolf i Flex Wheeler. Svi ste tu kao nekada. Svi ste tu kao nekada u Koloseumu. Da. Slušaj ovo, vidi, u nekom doglednom periodu, sad isto pričam, pošto ti znaš da ja imam američku vizu, ne znam. Možda i da dođem, da malo budem sama, da nešto vidim, snimim i naučim. Pa da prezentamo javnosti u Srbiji i baš zato da pripremamo teren za jednog dana tvoj povratak ovdje, kad ćeš uživati u svojoj penziji. Ali ne još. I to ti čarik isto mora da napiše. Mogu si to da pročitaš. Ja sam propao, šta je sve rekao? Nemam ni para, ni penziju, ni ovo, ni ono, ni bogovca. Sve ono meni zna. On zna moj bankovni račun i da li imam taj social security pension fund. On sve zna. Miloš, jedno pitanje. Jesi li ja pitao kako je sve to sad znao? Nisam, pitat ću ga ako budem imao prilike ponovno. Kako jedno, sam to baš propao? Jedno pitanje, šta si u horoskopu? Jarac. Vidi, znaš li šta sam pre pričao ovdje sa Đoletom? Kažem, takmičio sam se pored onog Toze, toko me je nervirao što je tok uporan i tvrdoglav, jedino je Miloš Arčev uporniji od njega. Tako da je i on isto jarac. Ne znam, ali... nikada nisam vjerao u to astrologiju tako puno, pošto sam mislio da je sve to baš uopšteno gde imaš milion ljudi ovakvih jaraca, pa u tih milion ovi su pola tvrdoglavi, pola nisu. Ali verovatno ipak ima nešto tu. Upravo si, tvrdoglav si, nema šta, jesi, jesi kad zapneš. Ja ono što ne znam da ne pričam. Jer vidiš, opet kad dotaknemo čelikove teme, gledao sam pričao o vacimacima, o konspiraciji i teorijama nekim, rekao, jebote, šta će drugo? Nadam se da ću, da je ovo posljednje što treba da pričamo čeliku. Tako je. Da sam završio. Ja isto se nadam da je ovo zaista, da se više nećemo vraćati na ovu temu, jer ovo ljude jeste zanimalo, ali ovo stvara loš utisak
i o nama i o cijeloj toj priči, ali moralo je da se kaže. Moralo je, slažem se s tobom. A što mi je otac rekao, kad nemaš ništa lepo da kažeš, bolje na mene da kažeš ništa, ok, slažem se. Ali mislim, posle toliko tih lažnih informacija, da sam steroid dealer, da sam drugeraš, da se umirem, da sam peder, da sam prostitutka, da sam da dajem mladima steroide i tako da. Znači, već je vreme da se stane tamo na put, mislim, što je dosta, dosta. Zato sam i složio se s tobom da radim ovaj intervju. Eto, baš super. Ovdje ćemo staviti tačku na priču ovu. Nadam se skorašnjem viđenu. Ja sam već sa onog klipa video materijala i sa aerodroma tvoj prvi intervju sa mnom podelio i ljudi su dosta dobro odreagovali i postavili jako puno stručnih komentara i ti si rekao tada da pišu komentare ispod tog klipa. Znači, evo opet ćemo da ih pozovemo da pogledaju klip moj i Milošev prvi naš klip sa aerodroma kada je on odlazio za Ameriku iz Srbije sa posete kad je bio sad ove godine, da tamo na tom klipu ostave još komentara koje žele da postavim da ja postavim pitanje Milošu u sljedećem intervju kada nađemo dogledno vrijeme da pričamo, ali na stručne teme ili svako, sve što zanima ljude. Ja neću, ja ću tamo najzanimljivije komentare probrati, jer sigurno ima dosta pitanja i mi nećemo stići o tome da pričamo. No, vidi, ja mogu svako pitanje da govorim, nema problema. Ovo što si rekao, nažalost, ovo je bila tračarska emisija, ne edukativna, ali mnogo ljudi vole da slušaju ove stvari. Da, slažem se. To se slažem sa tobom. Kad čuju i vide naziv ljudi, znaš kako? Zanima ih to. Kako ćeš nazvati ovo? Evo sad ću, budi tu. Đole, kako ćemo nazvati ovaj klip? Pošto je Đole zadužen za one sličice i zadužen za one bombastične naslove. Jer slušaj ovo sad, slušaj ovo da ti ispričam. Išao sam kod Čelika, jedan dan snimili smo 5 emisija, epizoda. I onda su te epizode izlazile svakim danom. I onda sam ja njega pitao, Petre, kako ti se sviđaju video materijali koji smo odradili, imaš li šta da kažeš? Pa imam. Dobro je to sve. Međutim, ti naslovi, ali razumem, to je zbog para. Evo da kažem ljudima, uopšte nije zbog para, jer nije stvarno parama. Ovdje već je to Đole dao nazive, jer Đole je stručnjak i dečko koji studira ovo i radi ovo već duže vremena i on zna šta će ljudi da zaintrigira da klikne i prvo mene bi taki naslovi zainteresirali. To je marketing, svakamo čas. Mislim, ti kad vidiš, imaš ne znam koliko sekundi, ali da možeš nešto primetiš. I da li ćeš da klikneš na to ili na neka dobra slika treba da bude i nešto bombastično, naravno. Znaš šta kaže Đole? Kaže, naslov klipa, Petar Čelik, lažov i znak pitanja i znak uzvika. Super! A pre toga piše Miloš Arčev crtica. Znači, Miloš Arcev, crtica, Petar Čelik, lažov. Znak pitanja. Šta misliš o tome? Mislim da je super. A znaš šta sam ja hteo? Šta? Arnold i Mickey Mouse. Ne, pa čekaj. Neće onda znati. Neće onda znati o kome će priče. Neće znati o kome pričam ovako. Miloš kaže, Petar je lažov, naravno. Pazi. Možemo još jedan. Ne, bit će Đole to naslov svakako, jer ja ono što ja radim samo ja. Ja se ne mešam u tuđ posao. Kako si ti meni rekao kad sam došao na trening kod tebe? Sad si došao ovdje, ne mešaš se ovdje, ništa, samo slušaš i čutiš i radiš. Ja sam rekao u redu. E sad, ovako, imam još jedan naslov. Neću se sprdam, glupo mi je da pričam o tome. Neka ostane taj naslov za moju glavu ipak. Čekaj, ne čujem. Ajde, kaži javno, da čujem. Miloš Arčevo simpatičnim malim dedicama. Neće znati, ljudi će to drugačije da pripati. Odmah će, vidi, kad bi takav naslov bio, rekli bi, evo ga, peder, 100%, znali smo. Da, ako pusta, Petar je dedica lažov, to može.
Ali drugo... Znači, on je totalni hardcore. Vidi, ja sam mislio da sam ja hardcore i da ja živim u hardcore-u, ali ti si na otkaz. Da, nisi vidio što sam ga nazvao sušena boranija. To mi je palo na pamet u momentu, rekao, gde mi padio takve pamet? Ja rekao, pa gledam sušenu boranju, gledam njega, od prilike su isti, pa rekao, ajde da ga nazovem tako. Jeli, jesi to u majici dugih rukava, duksu, a? Da. Nije duksu, ove. Imam još par boja, pazi, čim sam video, kupio sam sve boje. Sve boje si, a nazad da. Piše? Šta piše nazad? Samo Jokić. Aha, samo to. Jokić 15. Imam ovaj... Ono drugo, vidio si, stavio sam pre neki dan, 2-3 dana, ono drugu Jokiću sa Denver Moram Nuggets. Moram da ti nabavim jednu Đokovićevu i da budeš u fulu. Da, treba, pazi. E, ja sam veliki navijač, evo sad, već sam najavio da će pobediti na 20. Grand Slamu u Wimbledonu. Ja sam gledao svaki udarac, znači nisam 5 sati, nije važno, sve staje. Svi klijenti... Šta kažu Amerikanci, Miloše, šta kažu Amerikanci, klijenti, razumiju li oni to? Jer ja kad sam bio tamo u Americi i kad kažem Srbija, oni kao bate kada sam rekao Semir. A šta kažu, sad malo dolazim u glavu kad kažemo Jokić ovo ono, znaju li gde je ta tačka mala na svijetu? Ne, u posljednje vreme znaju, naravno, se znaju, ali bile ono ranije, kažem Srbija, oni bi se svi bijeli. Oni kao, what the fuck? Edukacija ovde nije baš kako nas, mi smo imali ono geografiju, pa si mora da kažeš sve zemlje, svih kontinenta, svi znaju. A ovako kažeš Srbija, pa gdje si bio, kao Sibir, tamo hladno. Sibir, tamo hladno, gled. A zašto sam te pitao za majicu? Pitao sam te za majicu iz prostog razloga, ali to ću ostaviti u drugom klipu. Hteo sam te pitam da stegnemo bicepse, da vidimo ko je bolji. Ne, ne radim ja to više, pazi. Čekaj. To je jedna stvar. Evo ga. Kad sam ja počinio bodybuilding, ovdje si rekao, ja, svi sportovi su okej, ali bodybuilding je narcisoidan, vi se šepurite, vi pokazujete i tako dalje. I ja sam onda, pazi, od kako sam počeo da buildujem, ti mene nisi mogu da vidiš u majici sa kratkim rukavima ili u atlet majici bilo gde. Znači, ja zato ti kažem, tražite slike bilo gde, bilo šta. Ja leti sam išao sa majicama sa kratkim rukavima, da. Ja sam, to je od početka bilo, i na početku kad sam ja trenirao, ja sam morao da se sakrivam. Ja sam ja rekao da idem da igram košarku, a ja sam u stvari bildovao, znaš. I onda sad kad sam počeo da navacujem mišiće, rekao, ujebote, primetit će valjda oni. Pa rekao, ajde, onda sam se ja kamuflirao puno puta. A to prvo takmičenje što sam ti rekao u Tuzli, nisam ni rekao gde ja idem. Ali onda je bilo u novinama, evo Miloš Šačev, četvrti na... jugoslovenskom prvenstvu, rekli, jao, i cale meni, rekao, šta je ovo? A ja, onda sam prvi put morao da priznam, znaš. Jer, sve to vreme sam ja radio to u tajnosti. Ja sam znači, kao, ti si, u vreme... Ti si, u tajnosti si vežbo, jel tako? U tajnosti si bildovo. Da, ili ja sam igrao košarku, pazi, ja sam igrao košarku za bečijski tim. E, mislim, ja nisam predispozicija košarkaška, ali sam ja bio super back, mogu sam da driblam, imao sam neke finte i znaš, ono, kad baciš 1000 puta, imaš ove osjećaje. Ali onda sam ja prestao da idem tamo, na treninge košarke, nego sam išao da treniram. Šta su oni znali, nisu znali. A sad, prva tri meseca, ja sam trenirao 4 sata, ja bih ga, i samo postao manji, nisam nabacio mišiće, pošto mamina kuhinja je doručak, ručak večera, nedovoljno kalorija, nedovoljno proteina, a 4 sata treninga, naravno da ćeš postati manji, rekao, jebate, šta ja ovde radim pogrešno. I onda sam shvatio, okej, onda sam ja počeo da uzimam što više proteina. Tako da bilo gde da odem, bilo ko da mi ponudi, bilo koji protein, ja to moram da uzem. Gladan, ne gladan, nije važno, pošto u to vreme nemaš ti para da kupiš proteine i bilančine i sve to. Ali sve u svemu... A čelik, čelik Cicija neće da da ništa. Da se niko ne nabilduje bolje od njega. Pazi, da. Ti meni objasni to. Ti meni objasni kako možeš da imaš produkciju tih proteina, znači. I onda imaš talentovanog takmičara koji ti u stvari i radi usluge. Donosi ti pare, bre čoveče. A ti si takav onaj što kažu čijut, Cicija, da mu nećeš jednu kutiju proteina dati. Mislim, ja. I evo, dan danas ja ne mogu to da shvatim.
Evo, ja, ajde, sad ću da kažem nešto drugo. Evo, sad da kažem još ovo. E, ljudi, ovo ste sad čuli, priču Miloša, ja ću vam ispričati jednu priču. Pre dve godine, tri, vidim ja, Miloš se vratio u Ameriku i mi se nismo ni pozdravili odavde kad je otišao. Tri godine, tačno ima. I vidim ga, ja, on vožba, pun gaz, Fit Nation, ovo ono. I vidim neku majicu, na njemu nekog kostura Rebelsa, ovo ono. I kažem ja njemu porukom, rekao, jao, što ti je ta lepa majica, i ne mogu ovdje da rađem, šta je to? I ništa, prošlo neko vrijeme, zove mene njegov brat Vuk u Beogradu, kaže, ej, posto nešto da se vidimo, ovo ono, ja sam Milošev brat džabu. Ja kažem, što? Treba nešto, nešto ti samo dam, ja nemam pojma šta. E, kad, ja s njim na piću, kad ono majica, kaže, ovo ti Miloš poslo. Evo da vam kažem na tu temu, ovaj, mali znak pažnje. Hvala ti. Ne, to, ali pazi, davati je veće uživanje nego uzimati. To ljudi ne shvataju. I mi smo tako gramzivi po prirodi, valjda kad nemaš, nemaština, pa onda daj. Međutim, evo, ovaj, kad imaš tu moć primanja, probaj da imaš i moć davanja. I, ovaj, nije važno da li je nešto materijalno. Vidi, ja dajem savete besplatno non stop. Znači, mogu nešto da vratim ljudima, znači edukovaću vas, to sam radio kao što znaš već dosta dugo. Jedno što je problem sa našim mentalitetom, ti nekom daš prst, oni će ti uzeti šaku pa ruku pa sve to. Dolakta. Zahtevaju pa pitaju. Znaš, evo, ja imam toliko tih ljudi da ja sad treba da odgovorim danas, ali imam ovaj intervju sa ovom, da treba da završim, imam ovaj podcast u jedan, u tri sata treniram i onda imam sve 5, 6, 7, takav mi je dan. Znaš, i onda kad stekneš malo vremena, onda još malo pogledaš socijalne mreže, odgovoriš tamo, ja imam 300 poruka na Instagramu svaki dan, to ne možem da pregledaš. Yes, nekad vidim, nekad ne vidim. Još kad ti isproziva čelik u nekoj od emisija, onda šta? Ajde, mi sad da završimo, slušaj. Ajde, važno. Rada mi je što sam imao priliku da kažem ovo, da ispustim sve što mi je u grudima. Tako da znaš. Ništa. Ajde. Miloše, želim ti ugodan i prijatan dan. Danas dobar trening, ne znam šta radiš. Uglavnom, šta god da radiš, živ nam bio dugo još i postojao tu za nas. Ja se nadam da ćemo se čuti za par nedelja, ako ne mjesec dana, da napravimo obećani intervju, da odgovorimo ljudima na pitanjima i da damo, jer ljubav je jedina stvar koju kad dajemo, ona se duplira, a sve ostalo nam se oduzima. Lepo ste rekao. Ove, kad će ovo da bude na netu? Sutra, odmah za tebe specijalno. Kako da te ne ispuštujem, kad te volim. Super, ljubav. Ajde. Važi. Ajde, čao. Svako dobro, Miloše. Ajde, čao.